Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info, ja sam Aleksandar Pavković, a mi se nalazimo u autocentru Stop & Go u Beogradu i ovde razgovaramo s našim današnjim gostom, ili možemo da kažemo i domaćinom, pošto smo na njegovom terenu, a vrlo je poznat ovaj momak, ne samo u Beogradu, nego u čitavoj Srbiji, odnosno na širem području nekadašnje Jugoslavije. U pitanju je Aleksandar Mandić, sin Milenka Mandića, Mande. S njim smo obavili već nekoliko razgovora i vi ste tražili da ponovo razgovaramo sa ovim momkom koji je uspeo da se podigne posle svega što ga je snašlo u životu i da krene nekim svojim putem i da sve to što je preživeo jednostavno ostavi iza sebe, a da nastavi da živi svoj život onako kako najbolje zna. Manda, dobrodošao. Bolje vas našao. Drago mi je da se vidimo po treći put. Evo ovde smo u auto kući u Stop & Go Ljube Kovačevića 14, Dušanovac. Počeli smo da malo radimo. Uključio sam se tu sa drugom, mojim Ivanom. On je čovjek jedan isto humanitarac, nalik mome ocu, tako da, eto, ima dobrih ljudi, šta da vam kažem, dobro. Zdravi smo za sad, živi, evo i ovu 2023. smo ušli da, na broju, što bi se rekli, svi na okupu, tako da, zadovoljan sam, vidjet ćemo dalje šta će da bude. Evo, ja sam rekao, oslovio sam te sa Manda, da. Tako su svi zvali tvog oca. Da. Izgleda se i kod tebe, da, pa, primio se taj nadimak iza tebe. Jeste, iz futbala još pre Manda, da sve više kako idu godine, evo sad sam 40, napunio 12. decembra, 40 godina Manda, da. Da, mi smo ta generacija, zadnja pionirska. Da, 82, 83. Da, da. Kaži mi, evo ti si ovde, januar je mesec posebno težak za tebe, znači upravo su ovo ti dani, kad snimamo emisiju, to su ti dani, znači faktički zadnji dani provedeni sa ocem i bukvalno smo malte ne ovde na godišnicu one tragedije koja se desila pre 23 godine. Jest, sve si to tačno rekao. Januar, težak mesec od 2000. godine, najteži mesec što može da bude i ne veram da će da se, dok sam ja živ, da će to da popusti, a šta da radimo, mislim. Mnogi su izgubili svoje najdraže, da ne bude da je samo meni teško, ja se solidarišem i sa svim ljudima, nisam samo ja izgubio, izgubilo je hiljade i miliona ljudi, ali dobro. Priča je sad o meni, o mom ocu. Ali hoću da vam kažem, taj mesec januar je ne samo to što se desilo, to je ostavilo zauvek neizbrisiv trag, ali stvarno mi se u januaru, čuvam se januara. Te padnem, slomim ruku, te padnem, slomim nos i ruku, pa hoću se nogu udarim pa da se dignem i hoću da se podignem pa padnem na nos i slomim i nos. 13. januara, neke nove godine srpske, još kad je led bio. A što se tiče ovog 15. pa jes, sve je to taj januar. Evo, 12. danas je zakazao 12. u 12 sati, a ja sam 12. 82. Znaš, sve ta 12-ica nešto vuče. Hoću da ti kažem, težak mesec i žalostan mesec, izlazimo 15. sada na 23 godine. Od tog nemilog događaja sumiraš utiske iz dana u dan, ne može ta prošlost, istorija, da. Kažu mi drugovi neki poznanici, pusti to, stavi za sebe. Ja hoću. Ja bih najviše voleo da skinem taj teret. To je teret. Ali to je istorija. Kako sad Kup šampiona što je osvojili ili Novak Đoković sve što je osvojio, kažeš
nek zaboravi i ide dalje. Pa treba ići dalje, naravno. Ali ova istorija ostaje iz... Da. I kad se pogledaš u ogledalo, vidiš svog oca. Mislim, evo i po slikama gledaoci znaju i ličite i... A ja ne znam, nemaš... Ja kažem... Ja šta god uradim, dobro, loše, kad napravim korak, ja mislim na njega. Ja ne znam da li njegov duh ušao u mene, ne znam šta se dešava. Neverovatna je ostala energija. Da li je to, znaš kako, ja se ni ne razumem to kao posle smrti, šta, kako, niti razmišljam malo. Kažu, ode duša gore ili pa negde uđe u neko telo. Ja ne znam, ovo je, vidiš da je sve. Hteo ja, ne hteo. Ja kažem dosta, nećemo više, ja kažem, neću više ni da kačem, ni ovo, ni ovo. Dođe čovjek, kaže, ej, znaš šta se, sad sam bio s drugom na sahrani kod Kertesa, Mandi, bio sa Mando, kod Mandu u Fair Play-u, dok je držao, nosio pare za njegovog brata da vrati dug 110.000. Eto, načinom je nekom temom, sad sam ti ispričao, sam jednu priču pre 20 dana. I onda uvek neko nešto kaže, znaš. Da. Da ljudi ne mogu da izdrže, znaš, oni, ljudi dođu i kažu, ozbiljne stvari kažu. Dao mi manda lokal, dao mi manda ovo, dao mi manda ovo, znaš, i onda se ti zapitaš, mislim. Sad ti, pa ko ne bi rekao ako ti sad si neki ovo, onaj, ti nisi u nekoj situaciji, ja sam u dobroj situaciji, gledalci moraju da shvate što se tiče mene, moja loša situacija, to je 50 evra dnevno, to je moja loša situacija. Spa centar normalno, tu je sve to. To je moja loša situacija. To ja kažem sam sebi. Mislim da me pogrešno ne razumeju i ovi hejteri i da me ne pogrešno razumeju ovi ljudi što nemaju. Ja bih najviše volao da imam para mnogo i svaki dan da otvorimo jedan restoran brze hrane i da samo idu ljudi da jedu, ako ostane nešto iza para. Ja sam najsrećniji kad mogu da dam. Ja sam najsrećniji. Najsrećniji. Tako da, dođu ljudi, kažu, manda mi kupio 3,700, manda mi ono doću. Milioneri ozbiljni. Milioneri ozbiljni. Što znači ozbiljni? Jahta, firma stabilna, 2-3 automobila, mora po 34.000. Čekaj, bre. Kako prođe Lazar, onda mandin unuk, pomiloš ga po glavi. Da su vas trebali da otimaju naši očevi? Pa naši očevi. Svih ovih, i od Slavka, i od, ne od Slavka, nego i od Rade Tamijovića, i od Slavka, mislim, svi ovi bačevi, čekajte, su oni trebali da budu tako dobri, da budu tako dobri prema ovim prijateljima, pa onda oni nisu dobro procenili te prijatelje uopšte. Oni nisu dobro procenili svoje prijatelje, to nisu njihovi prijatelji, to su njihovi grebatori bili. Pa oni imaju sad više nego ovi što imaju. Pa to neče garamzivost, to je ovo. Oni se sad ne javljaju na telefon. Kao nije, sekretarica, kaže. Čekaj, brije broj telefona, Viber, kako sekretarica, čemu priča? Pa da je to meni, ne možda prođe, to mi drugi. On kaže, ja bih mu odmah svašta rekao, ja nemam dlaku tu da... Ali malo sam se razočarao. Mislim, odavno sam se razočarao, ali sad ono. Ali dobro. Vidiš kaki su ljudi. Ljudi su parljiva roba i ljudi... Ne možeš ti ne ljude da se osloniš. Ljudi su prašina. Imaš stvarno dobrih ljudi, koji će potrenu da sebe ovo ono ugroje, ali to je 12 u Srbiji, 5 u Evropi i 55 na celom svetu. Pa evo Mane futbalera. On neće nosi one, ma ne. Da. Pa on gradi crkvičan, jer će voziti skupa kola. Njega ne zanima to. Sve je dobro u turnoj svoji. Jer je provalio da lova ništa. Dovoljno mu to što ima, koliko ima, kuda. Teško vreme, dolazi natalitet. Neće prave deče, ovo moj drugo, ovo je sad što zajedno ovde radimo, Ivan. On ima petoro, četvoro deče, četvoro ili petoro. Ja imam jedno, ja treba ga stignem, znači treba preći decu. Kao nemaš pare, pa šta ako nemaš pare? Pa šta ta beba jede, šta? Jede ramsteke, bifteke, šta puši dompus. Beba sisa i ovo, šta? I uvijek će te krene kad dođe nova beba. Meni je rekao, ja mandim prijateljno, pravi decu uzgled, bre čovječe, sve će dođe svoje. I stvarno ti Bog da šansu. Je li tako? Bog ti da šansu kad dobiješ dete. Ko je dobio dete i jednako ubio, si u klanu nekom. Pa dobiješ obio, pa šta ćeš onda.
mislim da taj natalitet treba malo raditi, mislim ta deca, ljudi odlaze. Ne znam, da dam savet, tražim ga, dobro dajem za druge, ali za sebe ga viš. A znaš kako kažu, kad bismo poslušali savete koje dajemo drugima, najbolje bismo živeli. Znaš, gde bi bili. I uglavnom smo bolji savetodavci nego, nego oni primenjujemo. Koji primenjuju. Ne primenjujemo. Da. Znaš, ne primenjujemo. Da. A ti se sigurno sećaš i tih novih godina i svega sa ocem. Eto, kako? Bila je ta... bila je taj doček 2000-te, kada su rekli sad će da stanu svi kompjuteri na svetu, ne znam, bit će čudo, ulazimo u novo doba, 2000-ta godina i tako dalje, svašta se očekivalo. Da, 2000-ta godina. Da, šta se sve očekivalo tih 2000-tih, sad će se one emisije posle 2000-te. Da. Kad su govorili da ćemo, ne znam, da letimo, ono... Svašta su pričali godina u godinu, posebno te 2000-te, kao 2000-ta, znaš, ovo, znaš. Da, da. Sem što su nakazili ovako tu porodice i mislim da i država, mislim sad, neko će kaže, ovo je lulu petara, ali... Mislim da mnogo stvari se ne bi desilo da je ostao neki deo tih ljudi koji je tako krvnički ubijen. Znaš, mislim da ne bi bilo društvo ovako, mislim, ja ne znam šta da kažem, ja nisam ni za jednu stranku. Ja imam 30 drugova iz SNS-a i poznanika i ne mogu da završim da se kuk operišu. Ne mogu, brate, to je to, šta? Šta radi? Ja da idem sada u 40 godina, ne znam. Da li ja mogu da pokleknem, da kleknem? Još izdržavam da ne. Ne znam što će vremena pokušati. Vidim, mi smo i šaranaca, znaš. Drobnjaci šaranci i njegovo đamanda, ono pleme. Titiješ, Bojović, Mandić... Šivančanje, tamo niko se nije harača od Turaka, to je stvarno teško, teški ljudi, znaš, baš teški ljudi. Ali vidiš da te lomite vreme, lomite sistem, lomite Instagram, lomite Facebook, lomite sve te brzina, vidiš kako se brzo žive. Pa te pogodi kako nema ovaj, pa te pogodi kako ovaj digne ruku na sebe, vidite koliko se ubistava ima, samo ubistava. Bitno imao, nema ovu, ono, frka, nervoza, tenzija. Žena zove, zbacio si peške na pod. Mene moja žena zove, ja ne znam što se desilo, kažu, bacio si peške na pod. To je normalno, možda je ludački što sam ja bacio. Ali ja ne znam da li mi zvoni telefon da sam ja bacio peške na pod. Znači, već smo otišli... Gde sam ja to? U sudija dredu da ja mora sad sve da bude ovo, ali nije ni to lošo. Kad imaš disciplinu i vojničku disciplinu, ne možda propadneš nikad, znaš gde si. Ali ja sam ono vreme, John Gotti, 80. 90. Mantili, sa kojitom, pusim. Ja ovo gledam ko video igricu. Odigram vi kao vi Sony kad igram. Pogledam na satiku kod Lazara kući. Inače, ti u principu nisi raspoložen za neke dalje nastupe, jel? Pa da ti kažem, ja sam tebi rekao, ja mislim da je ovo poslednje moje oglašavanje, što se tiče, ja sam sve ispričao, ja mogu edukativno nešto da kažem, život je naučio, ja sam najmlađi u ono svetu, sve sam već kod tebe, ti si sve ne snimke ekskluzivno pustio, ja sam priznat, meni ne treba medijska, ovo, šta će to meni, Aleksandra, šta će meni medijska, ova, pa evo Moka Slavnić. Pa legenda. Znaš šta je Moka Slavnić? Pa Maradona. Imao sam prilike da vidim to u jednom drugom filmu, da tako kažemo. Pa tek vidio si u tom filmu. Imao si tu privilegiju da vidiš, da putuješ s njim i da vidiš šta, kako i kako ljudi se klanja. I on nema posao 10 godina, 12. Čekaj, ja bi ga stavio kao Moku Slavnića, kao personu, kao brand, kao Coca-Colu jebo. Pa da ne zna ništa. A ne moš mi kaži da Moka Slavnić ne zna košarku.
kažu dobar igra, bio strašan igrač, a trener nikakav. Pa to je ko što ja ne izgledam, nisam izgledao dobro od 2001. Što nisam imao ribe. To ko da to kažu. Ceo grad me jurio. Morao sam obezbeđenje da vodim zbog devojaka. Što me rastrgnu. I sad Moka nema trenera. Moka ne može trenera. A čekaj, Ljupko Petrović može da trenira. Ima 75 godina. Ja volim Ljupka. Ljupko mi je prijatelj. I više, da. Ima 75 godina i 314 klubova vodio. A Moka vodio 2,5 kluba i reprezentaciju. I Moka ne zna. Zato što ti Moka kaže sve u lice. Da si Indijanac, da ti je košulja indijanska, da si ovakav, da si onakav, da si tranja, da si ovo, da si ono. I onda pređe na sport. E, ne sviđa im se. I sad mora da uđe Zvezdan u zadrugu da bi se naplatio. Nemoj, brate, ne, ja to, meni to nije i svaka čast Zvezdanu i drži se muški tamo. Sad ne znam, nisam pratio, samo ući tamo i ovo, ono, izdržati s tim ludacima, ću da imamo dečko vojnike. Koliko su tebi nudili za to? Ma, meni nude koliko hoćeš. Meni nude cifratine, znaš, oko me interesuje. Da ja, mislim, možda me slome sa nekom cifrom. Ali ja samo mogu, ono, 7-8 dana, tom pusijana, i da imam svoje uslove. Ja postavljam uslove. Meni da postavljate uslove. Pa meni ste postavili... Da kaže, ajde, obuci ženske gače i prošetaj. Čekaj, meni ste postavili uslov 2000-te kad ste pucali na ove ljude. Tad nisam imao šansu da morao sam da prihvatim to. Posle toga ne moram ništa da prihvatim. Nemam posao, nemam knjižicu, imam posao, radim ovde. Nemam od države ništa. Mislim, kad se kaže nešto, šta bi ti imaš od države? Pa dobro, čekaj. Pa nemoj da nabrojim, sad iz udarca 50 imena koji primaju platu ne idu na posao. Što su bolje od mene, lepši gledaju mene, šta još, Makerski je pričao od mene. Može više od mene da završi. Pa ja spavam, završim to što oni završavaju kolijem. Mislim, ne ljutim se. Ja kažem opet, ova stranka, ovi ljudi sad vodeći, nemam ništa protiv. Imam drugove, imam prijatelje. Nisam član partije, ali ne mogu kuk da završi, da periš. A ja sam rođen u Beogradu. Narodno front. Nije normalno da ne možeš da završavaš neke stvari. Kriminalo se ne bavim, ne prodajem drogu, ne dajem na kamatu. 25.000 me knjiga koštala, na kamatu sam uzu pare. 25.000 evra sam uzu za knjigu. Ovo malo, malečko, jer 10.000 primjeraka, 12.500 evra je koštalo. Euro i 25 je štamp. Je li otišlo sve? Pa nešto sam poklonio, nešto je otišlo, nešto je otišlo ono u dobrotom crkvi što smo rekli, ali je... Mislim da je kao da je jedan čovek kupi i daje sedmorici da ne bi mislili su da ću ja se obogatim na knjizi. Onda sam dogovorio s jednom producentskom kućom da se nešto radi ovo ono, tu sam isto nagrđen, neću da pominjem nikakva imena i to, ne bojim se ničega, niti ovo, ali... To su smešni ljudi i mnogo se opuštaju i oni ne znaju da Mandić Milenko sa neba šalje vibracije i to je dokazano 1000 puta. Znači, ne treba ja da zovem nikoga. Ni mog brata, ni ovog tamo što je izašao ili levo, desno. Sve ovaj samo od ozgore pošalje i bude sečka. 100%, ja to znam, ja sam to, pa je vidio sam za 23 godine. Hoćeš da otkriješ ko je trebalo još s tobom da bude u toj priči? Ko je još trebao s tobom da bude u toj priči? Pa to je ono pre za Netflix. Pre. Pa Vojin. Vojin je imao tu kombinaciju. Možda to i bude, brate, na kraju. Pa nikad se ne zna. Pa ovo je tražena priča. Pa evo 23 godine se piše o zovu. Sovu pišu, vide se, bre. Pa što ja to sve dobijem na Instagram? Ja to ne znam da koristim TikTok i Instagram. Mogu da zarađujem 10.000 nešto na to. Na one fore, dupe. Ne znam, ja prilepim dalje mandu 95. 7. 8. Ne znam ja to. Mene zove čovjek, kaže, ajde, dođi u jedan kafić da popiješ kafu, 500 evra ću ti dam. Ja kažem mojoj Marini, Marina, ovo je neka fora. Hoće sigurno da me zovu, da me slikaju, da me zezaju, znaš. Tako ja razmišljam. Kad ja vidim, kaže mi on kafić. Ja kažem, ne, doći ću ja, popiću kafu, tu,
Marina nek ti odradi kompletan PR, ima marketinšku agenciju, radi PR Ušću, radi PR Mozartu, s velikim kućama, odradit će ti ona sve kao profesionalno, će ti snimi i za 500 evra. A ja ću pitam popim kapu. Posle ja vidim zovu ljudi, znači ja mogu da uzmem tu, razumeš? Zovu me, popim kafu, malo se ovo, ono, kao što rade ove... Pa dobro, radi i Ronaldo to, Brijas, samo za 3,5 miliona. Jebe, takav je, koliko vredi, koliko vrediš toliko, koliko te procene, vredi ovo tvoje sve da si u Americi, znaš koliko, ovo vaš, ovaj trud, ovo idenje, ovo montiranje i ovo sve, pa to i trošenje mozga, parkiranja, svih vas, to vi bi bili u Americi milijarderi, kao što bi ja bio milioner sam pojedinac u Americi. A ovdje ću da kažu, e, ovaj, šta on, levo, tata mu ostavio, mama mu ostavila, pa gde mi, gde su, šta su mi ostavili? Stavili muke. To je sad ivica tu, ti si na ivici da li će da pogineš svaki dan kad izjaviš nešto za Gavrića ili za bilo koga. Otkud ti znaš da će da 3000 bosancima dignu vazduh? Pa tako, brate? Pa jeste, svašta se dešava. Ko to priča o Gavriću nešto sa mene, reci? Ga pominje neko? Pominjao ga je Žarko Popović, eto. Pa pominjao ga je Žarko Popović, ta pa priča Popović, šta ima pop s njim, ne ubio nikoga. Je li rekao nešto ružno za njega? Pa ne, rekao je samo... Da je ubio, da je strašan pucač i to, pa oni njega hvale. Oni prave od njega ovoga Bornov identitet. Nemojte se, pravimo cirkus, čovjek kao pogađa u muvu, letu i to. Ajde, pusti, to ne postoji, samo u filmu. Koliko je njemu još ostalo te robije? Pa šta je njemu ostalo, nema živa. On dobro živi tamo u onom Cape Townu, znaš. Ima love, čuo sam da mu ga finansiraju ovi izlogi. Ali on je navodno u zatvoru. A, on je u zatvoru. Moguće da je sad, jer on imao prekršaj. Znaš, on je tamo bio dobro kotiran. Visoko kotiran. Zauzeo položaj, dobio, došao odavde, referencu neviđenu, ubio Arkana, ubio ovo, ovo. Da. I onda ode gore. To kao futbaler, dođe ovdje da 6 komadog, mora da gore će ga gledati, neće ga ono, sigurno. Ali kad ti napraviš tamo neke, ovo, ono, već Murija vidi da si ono. Ali to je divlja država, Južna Afrika. To je, brate moj, to je, brez, koliko para, toliko muzike, tu nema se to. Njega ne možete izručiti. Šta je meni vredi njegova robija? Ja mu želim da bude s decom i ženom tamo što duže. Šta je, dođe ovdje robija, kao sad, ja gledam Gavrića kao šepa šatrona, na šta? To je priča, tužno, nego kako me nije zvao čovječe to, a znao je Mandu, zašto me ne pozove? Što mi nije pozove, kaže, aco, pa nam je pričao, smo ubili čovječe tvojeg oca, taj još teret na govu, drugo, mi nismo učestvovali u tome. Ili da jeste, jesam, izvini, brate. Nikad ga ne bi pomenuo, verujem u životu. Nikad. Nikad ti se nije javio? Pa nikad me nije pozvao u životu. Pa zoveš bi, kažeš, bravo, bre. Što pričaš to magarčino jedna ako nije tako? A što me zvao Jorga? Jer kada pričaš to nismo uradili ovo na onfolira? Ali je zvao. Šta ti zvao? Pa zvao i rekao je, nemoj da pričaš po gradu to da smo mi ubili Mandu i Arkana, jer mi nismo to uradili, ja sam onda pričao, onda on opet zvao, stavljaš nam kosti u grob, završiš kako ne treba, već se uzjupurio bio, znaš. Već mu nije dobro bilo. Ja sam roko svuda, gde god je, be, znaš. Jel čekaš Gavrića da ti se javi? Pa ne čekam, nego je ljudski da pozove nekog od naše dece i da kaže, ej, ljudi, ja nisam učestvovao. Pozoveš na telefon, kažeš, ej, nema razloga pričaš, nema da ti stoji to na glavu, mi smo iskorišćeni, pa onda ću ja da donesem sud. I da kažem, ej, brate, to je, znaš. A ne ti tamo kao šmeker, kao ti srce i medijski kao popularan, kao ubio Arkana, ubio Mandu, ubio Garića, ubio... Ti si kao ubica neki, šmekerka. Ne znam, ni naša država kako to ne znam. Pa onda je možda to tačno, možda je presuda dobra, odnosno tačna, a ako se on ne oglašava da kaže nisam. Da. Da kaže, evo, ja nisam ubio Arkana, i to je to. Nepravedno sam osuđen, da zove tebe da kaže, Aleksandre, izvini. Tako je. Nisam učestvovao u tome i to je to, sad ti veruješ šta hoćeš, ja ti kažem da nisam. Pa tako, a ne ti neću da kreneš. I ti kao ne smije dođeš zbog Arkanovih osvetnika.
a smijaš ti da pucaš u Interu. Pa ja sad kako ću da dignem ovo u vazduh sve, pa ja ću razmišljam o posledicama. Tako, brate moj. A ne da napravim zlodelo, mnogo su loše napravili, mnogo je krvi bačeno, mnogo nije dobro nikome, veruj mi, brate, nikome nije dobro. Nikome nije dobro. Tu nikom nije dobro. Tu je dobro ovim što je ostala lova, pa prošlo vreme, pa ne tuguju. Eto. To je to. A sa Nikolićem? Pa Nikolić pričao tu nešto o Mandi, levo, desno, lepo, vidio si ovo, ono. Šta da. Njemu čovjeku da veruješ? On čovjek je labilna ličnost. Šta njemu da verujem? Mislim, što, volao sam Mandu mnogo. Ko nije volao Mandu, mislim? Ko nije volao Mandu? Pa to izgleda malo, kako da kažem, malo je nelogično ljudima koji posmatraju sve to i koji čitaju to sad, ajde kao, neko ko ne zna, na primjer, taj slučaj i pročita, kaže, ubijen Željko Žnatović Arkan, Milenko Mandić Manda, ubijen i ovaj Garić, ili tako, da. I sad kaže, ne znam, za to su osuđeni, ne znam, Nikolić, onda ovaj Gavrić i ovaj, kako se zove, što ubijen u Južnoj Africi. Miki Đuričić. Da, Đuričić. I sad, odjednom izjavljuje Nikolić, kaže, ja sam voleo Mandu. Ko svog oca? Da. Znao sam, kaže, kad se to desilo, da ćemo svi dariti temu. Gledao sam sliku Bogorodice, kaže. Posvađali se između sebe, ovo... Ona je Jekić mučenik. Ne znam. Čekaj, Nikolić govori da je voleo Mandu, a učestvovao je u likvidaciji. Da. Da li je bio on u Interu? Pitaj Boga, ne znam. Bio je on, bio je Bosanac, bio je Jorga, bilo 20 ljudi. 20 ljudi je to upleteno u celu priču. E, neko je iskorišćen tu. Neko je tu doveden, brate, i ovako, na foru, na kolača, na ono, da, ono da napravi. Da, neko nije ni znao da će biti. Naravno, da. Neko nije znao. Tu 4-5 ljudi nije znao. Da, plus kamere koje nisu... Plus kamere koje su izgašene, uništene, razbaje. Evo, ti imam video nadzor, 24 sata radi i mesec dana ne može da ga obriš. Ko može da ga skine sa mene ovde, Ivan? Ko može? PTT, može samo dođe pod nalogom neko da ga skine. Šta su razbijene bile kamere? Ono, iznešene kao da iznešaš ovaj sto sad. Gotovo, kraj, nema. Ne snima se hotel. Interkontinental, svetski lanac hotela se ne snima. Pa ja idem u jedan hotel tu na Novom Beogradu, u Spa Centar. Pa oni svaki dan, bre, plaše se da ih ne udariš glavom, ono, stavljaju klizavo, da ne slomiš nogu, da ne naplatiš da, što ti 2-3 miliona. Da. Ljudi namerno nam lomili noge, da bili još te po 50.000 evra. Meni Manda pogine u Interu, čovječ ima sobu, ima sve, ja mi gledaj, ošte tu nisam ni naplatio. Alo, gost hotela ima 200 dolara mu bila soba dnevno, puta 30 dana 6.000 dolara. Dolar 1 puta 3 marka. 18.000 maraka meš. Zadnja 3 meseca 54.000 maraka. Jel' tako, samo tu. Gde je ono meze, gde je ono njegov, da. To je sve sporedno. I ti nisi uzao odštetu jedan dinar tu. Zato što nema kamere. Sobu ja otišao gore, dve kafe naručene. Ja našao u sobi dve kafe, kraća ekspresa, sutra dan onako se skroz, znaš kad se kafe. Da, stvarno. I dve limunade bile. Znači, zvao je neku devojku. Ili ženu. Nije sigurno zvao Boru Drljaču. Volao žene, čovjek. Znači, on je to naručio u svojoj sobi. Njemu je odno room service. Torbica bilo para. Kaže, jedan dao sam mu 15, ovaj dao sam mu 10, ovaj dao sam mu 12. Ovaj tu 50.000 fali tu u torbici. Gde je potrošeno 50.000? Pa nije on bio u tržnom centru ili u Sava centru gde može da se potroši 10-15 ili u kazinu. Je bio u Interu i nije se pomerao već. On se nije pomerao iz ono kako je sedeo, on je usto, kaže ovaj, Đurica mi kaže da je fotograf, da su se oni nešto zagrlili, prošetali, dum, vratili se i seli. Nisu se pomerali ljudi, došao Ljuba Šiptar, došao onaj da. Tu bio, izgleda nisu ni smeli da napadnu dok je on, jer je on američki, ne znam ja šta. Ljuba. Ljuba je Amerikanac, pasoš američki. I ovaj, onda su čekali da odu, da ne naprave belaj, ubiješ državnog čovjeka, to je, znaš, šta ću da napraviš. I onda kako je on otišao, oni napali i to ti je to.
I šta su napravili? Svi poginuli, svi dobili robije, nas oštetili. Epilog. Jesu dobili oni neke pare za to? Kao debele. Pa ništa radili za kolače u Interu. Dakle, Gavrić u pare da pije kafu, suspendovan u miliciji. Suspendovan u policiji. Bio na nekom ili odmoru ili suspendovan. Dakle, njemu 20 maraka za kafu u Interu. S pancirom, druže. Šta radiš ti? Sad će mu pancir. Kod Arkana. Pa dobro, je sedeo Hari Džinović ili Jera Vidanić. Pa ajde, on ima frku, čuo se levo desno. Nego ti u petak u cevi Arkan, tu je ovo ono. Prvo, to je smešna priča. To malo dete zna. To malo dete zna da su to dželati. Da su to dželati. To malo dete zna. Znači, s pancirom si, s utokom, s pojasom, s Jorga vamo, ovi, ovo, ono, čekali situaciju da se namesti i da ubiju ljudi. Sa leđom. Sa leđom. Da je bilo spreda da su ih ubili, kunem ti se ne bi pominjao, rekao bi una krsna paljba, pa koliko on. Sleđa da ubiješ ljudi. Da ja tebi ženu upoznam sad, koliko god da se ona zaljubi u mene ili moja Marina u tebi, i da jedan od nas napravi kiks da budeš tom ženom. To je za... To treba napraviti zakon. Zakon da dobije 3 godine robije. Drugu napadne ženu ili kum. A ovo je in, u Beogradu je in. Pa ove žene današnje su mnoge poruknjavale zadnjih 5 godina, 7, klinke ove i ovo. Te aplikacije postoje, ja nemam to. Ne znam, ja na slabo ruku. Postoji aplikacija da ti staviš i sve ti stiže na telefon. Znači, šta meni stigne moje supruzi, stigne i meni na telefon. I ti sad čitaš. Ha, dobro, čitaš. I pratiš i dođeš u teretanu i zatekne ženu i trenera. Obično ti treneri budu mnogo opasni po žene. Instruktor trener. Jer tako. Ali ne krivim trenera. Mislim, krivim i on se drzne. Si ti drznaš još neću ženu. Pa ne bi sad drznao sad na kuveru u ženu. Dobro, ali žena je tu... Žena je kriva maksimalno, ali i on prelazi neku granicu. Tako je, sve kodekse je prelazio. Čekaj, brate, ako ti žena krene nešto, onda ti kaže, pa je 500 žena me napalo u životu, udati. 500. Screenshot, pošalje Marini, da se obezbedim, da ovo i kažem doviđenja, ne zanimam. Udata žena me ne zanima, ni ne udata. 12 godina ženu nisam prevario. Što kao mene napadio ribe, ja moju ženu napadio. Ona je kao po ovo, a ja sam ono. Ali kažemo gledalcima, tvoja supruga je Marina Kotevski. Pa Marina Kotevski, da, ona dugo radi u novinama. Ona mi ne voli da se pominje, nije eksponira ni to. Nego ja sad hoću da ti kažem za ovo, za... Tu sam malo, brat, napisao sam da... Ali samo mi ovo reci, samo kratko se vratimo na Nikolića i na ove ostale. Oni će možda izaći iz zatvora jednog dana. Verovatno da. Da. Ja sad ne znam koliko... Pa ne znam, 35 godina je dobio taj Nikolić Gaki. Da. A koliko je odležao? Pa ne znam, kada je on riknuo 2005. 7. 3. Možda je izađe, ne znam, za 5 godina. 3 godine, ne znam. Da, još ako mu smanje ono na 2/3 ili šta već. Šta ja znam, možda izađe i? Da. I šta sad, kao vidim šta ja s Gagim, kao Gagi meni kaže vola sam Andom. Čekajte, ljudi, ja sam rastao, bre, nisam se igrao sa igračkama, sam se igrao s pištoljima. Pa nisam ja sa ovima piscima, ja sam se odrastao s ove, bre, sve ove, kao, vitezo. Gde se, bre, ne daj Bože, bombona je čovek, bre, ustao, kad mu žena preko puta od prijatelja, on ustane i neće gleda u tom smeru. Kakav je to čovek bio? Što kao plašio se to u drugu, što kao da će mu urediti našto? Ne nego poštoje. Takav je Slavko Mijović bio, takav je Manda bio. Kak je žena da ti, pa neće, tvoju ženu neće da, samo da je pozdravi, ispoštoje, plati to, da detetu pare i ide. Žena može da priča, može pričati šta hoće, no on ide. Ko treba neke pare da se pošulje, ko neko rikne, robio ono, šalje nekog treće lica, ne ide on. Ko sad što ode s BMW-om i on kao nadrekna ovo ono i da kao soma za ovo. I žena kaže pa da onaj moj, daj da se ispircam i da vidim. To je društvo danas.
napadati tuđe žene. Pa i ove žene su napravile više raskola nego svi ovi klanovi zajedno. Pa evo i sad ove starlete koje su zabranjene, zabranjen im ulaz u Srbiju, pa kontra u Crnu Goru i ostalo. A čekaj, žena vara muž. Žena vara muž. Pa to je kućni valer. To je kao da sad ti, moj sin Lazar, dođe i krade iz kuće. To se zove kućni valer. To nije valer otišao preko puta na gajbu i šaniru u Ženevi i vamo tamo radio vale, nego valiraš kući, znači sve ti je otvoren. Ja sa tebi ovde kažem, idi do WC-a ili uzmi piće i ukradem ti par. Pa to nije šmekerlok. Šmekerlok ja ti dodam ovog malo, pa si ti iznenadiš kad dođeš kući kad ga vidiš. I stavim u jaknu i to. A ne, žena vara muža. Pa kaži mužu, neću budem s tobom. Pa se slažeš? Pa to je pošteno. Mislim, pošteno je i da žena prestane da voli i muž da prestane da voli, ali da kaže i da jednostavno nastave dalje u život. Sve je to normalno, posle 30 godina braka neko prestane da voli. Teže, naravno da je uvek teže onom koji dalje voli. Da, da. Ta je suša se usta. A šta da radiš, bre? Ideš dalje. To je mnogo poštenije nego da te nađe negde u nekoj pildi, negde u nekoj teretani. I šta ćemo da radimo? Mora se kazni taj, bre, to je počinitelj, bre. Isto. I ona, šta kao ona, ona ljuta, kao nervozna, vozi ML-a, ovo, ono, čuka, silikone, nervoza, ovo. Idi, bre, kuvaj ruče. Idi, bre, pravi decu. A nećeš da budeš trudna, a hoćeš da ideš trenerom da trenirate. A za koga se to utežiš? Šta se sprema za olimpijadu? Iznervirao sam se mnogo zbog tih par tu situacija po gradu, te žene koje su mnogo dobile od tih muževa, da se tako ponašaju. Znaš, to me nervira. Nervira me i žao mi je, da nema lojalnosti, to je izdaja, to je vele izdaja. Posebno ti futbaleri, oni gruvaju pare i ode sam. Evo ti znaš, ti si bio i futbaler. Pa što? Kako je to izgledalo isto, ti si upoznao sve zvezde našeg fudbala, da ih ne nabrajamo sad, ali to su, šta god da padne gledalcima na pamet, od najvećih zvezda našeg fudbala do dan danas, znači ti si upoznao, kako se onda oni brane u tim situacijama, ili se ne brane, neki se ne brane? Pa vidi, oni ne mogu da, izazovu ne mogu da odole, znaš. Teško je odoleti, znaš. Znam, sad ti stigne poruka neke devojke lepe i zovete. I dosadna, i ajde, treba odoleti. A znaš kako oni to gledaju, oni šalju se to, ti futbaleri. Sad ovaj internet, jo. Pa se to slika pošalje. Nabuđan mišić, to ovo, pare, leva, desni, on ti mami. To je isto, brate, to je potencijalno. To ti isto ravni da kažem Zlatar i to i to ima toliko para, idi uzmi. Se napad na porodicu. Pusti ženu što će on voditi ljubav sa ženom. Pa neće ništa da je bude, vraći se kuće, okupa se, čao. Neće ti to da provališ. Ali udarati na porodicu, udarati na sina, na čerku, na ovo, rastavljate. Možda odeš do kockaš posle, možda se ubiješ, možda ubiješ njega, možda ubiješ ženu, možda digneš u vazduh tasta, taštu. Neki čak i sebe. Pa neki i sebe. Pa najviše sebe. Što je najgora stvar. Da. Udri po neprijatelj. Na sebe? Pa zašto bi ja na sebe? Šta sam ja to radio? Ubili mi oca, oca bez žena i joj žena. Čekaj, repusti mene. Zato sam ja rekao moja žena. A ovo je Rade Mijević. Rekao sam joj, grad je mali, nije grad mali, nego smo mi mnogo poznati i namestit ćete neko. Kao što će mene da namesti. Ne, namestit ćete neko. Mora da te namesti neko. Da li svesno ili nesvesno? Pa ti vidi ako ćeš da šaraš i maraš i... Ja to moram da kažem, to je svako ženi, kažem sam. Pa se slažeš, brate moj? Veliki su izazovi današnji. Veliki. Reći će neko. Ti ćeš reći drugari, nekako ćeš se saznati. Ja to neću moći da oprostim nikako. Ja ne mogu da ti oprostim to.
Ma ne bi 100 Lazara da imat, 1050 Lazara i 150 Mandić Milenka, ja to ne opraštam. Sad ja ne znam kako ću suda donesem, da će biti napad ove vrste, napad one vrste, da će biti samo metla, ne vidimo se više, da će biti... Zaboravljam, ne opraštam, znaš ono, ali samo nemoj da bude posle kukuleva. Jel, to su nenormalne posledice. To ti kažem. I to je mnogo, mnogo zeznuto u gradu postao. Sve o ti žena, te žene, ta žena. Samo žene, žene, žene. Kao da nikad ženu nisu videli. I pare. Zakleo se u crkvi da ne pozajmljam. Skoro mi zatrebalo... Treba sam da kupim daleku kameru ili nešto za auto. Ne mogu se setim 1000 i po evra. Čoveka zovem. Kaže, zakleo se u crkvi da... Da ne pozajmljam. Ti ideš u crkvu da se zakunaš da nećeš da pozajmljam. Počitaj Bibliju. Kako se nisi zaklao da ćeš da daješ pare, jebo? I to je sad trend u gradu, zaklao se da ne daje. U crkvi. To ovo prvi put čujem, ali stvarno je... Da, Bogu bi bilo. Stvarno je strašno. Da. Majke mu. I sad ako mu dođe brat rođeni, jel će da ispoštuje Boga ili će... Neće da ispoštuje nikoga. Pa. Ne da pare. Pa što se moj Manda i Slavko Mijuć i Bombona nisu zakleli? A, zamisli Manda da se zakleo 92. da neće da nikom pare. Znaš kada bi ja mogao potrošim pare? Krave ne bi mogli biti pošto. Ne bi moglo sve ove sve što poznajem drugo, da idemo, to bi ostalo 200 milijuna, 300 milijuna. Bez droge, bez kamate, bez cigareta, bez cigara. Znači, moj Manda nije prodao drogu. Kilo, 35.000, 60, razblaži, 100 kila, 6, pa kao dan 20.000. Molim, radiš drogu, deliš pare i hvališ se kako deliš pare. Čekaj bre, pa nego šta ćeš da radiš? Kupuješ parke 20.000 i kao šmeker si, radiš drogu. Ja nemam ništa protiv ljudi što radi drogu. Kao oni rade drogu. A to je trgovina, znaš koja? Ovo, sad tebi dam, ti ovom daš ovde, ovom vama i to. To može da radi svaka baba na svetu. Preprodaja. Svaka baba može da radi drogu. Pa evo i rade babe drogu. I babe rade drogu, i dede. Sve više baba rade drogu. Pričam ti drogu na visokom nivou, ne pričam ti drogu sa 2 grama, 5 grama, 7 grama. Protivnik sam svih droga, i heroina, i kokaina, i svih droga sam. Mrzim drogu. Mrzim. Brat, jedno vreme taj heroin uzimo, kokainac, to je bio trend tada. Ono vreme duje već ili ono, je heroin bio, na šta, kao kokain, niko nije znao da konaš. Onda sam se ja grozio, vidio kakve su to krize, kakve su to stvari. I ja ne mogu sada da kažem, znaš, to drogu ne možeš zabrati, pa drogu, znaš, drogu. Znaš, nikad droga će uvek da postoji, kuplera i prostitucija će uvek da postoji, kotka će uvek da postoji, sve će nas dana živi. Ali, da ja se sad kao, da ti padam u nesve što je neki prodao 50 kila i dao nekoj pevačici 6.000, a nije dao tamo za operaciju 2.000 i to. Pa ja sam doživao da meni kaže nemam 500 evra, kaže nemam. A dao pre toga 5.000. A meni kad daš, sve ti se u životu otvore, njima kad daš, sve najgore. Meni ćeš ti da pičeš u lora pijane, meni pičete o mečkama, meni da pičete o bazenima i meni. Dajte, ostavite mene. Čemu da mi pičeš? Pa zato neću ni, zato beže. Možda kažu iza leđa nešto. Ali kad dođu jedan na jedan, znaš kako su mirni. Koji god je. Ali bio neki koji je, na primer, se ogrešio od tvog oca i da ste se sreli? Da ti kažu tvoj druga, već sad mogu da te nazovem drugom. Znaš ti kako su oni mirni, tipično za ozbiljne ljude, napusti ovo što stoje, ozbiljni ljudi što nisu ugostovali ovdje, oni ljudi tamo pa kažu ovo, i ja dođem, ja ne, sve je bilo, nisam, ja samo cenim sebe, pa on manje od makog zrna, on će daj pare, on će sve, ona sve piste, pa pije, kako se nije Aleksandar ogrešilo, kako se nije od mene ogrešilo? 1000 njih će reći, pa šta, ako je Manda dao? Pa dobro, jesu. Neka, Manda je dao, tako? Pa dao sam i ja, gde su mojih 5 miliona, 4 i 800, od kad Mande nema.
šta sam ja uradio? Kupio, sam ja uložio nešto. Je to vidljivo? Sam kupio kamione, sam kupio, jel imam ja nešto? Ne, ja sam sve potrošio na drugove, prijatelje i na sebe. Usput, znači, prvo na sebe, pa uz mene 20 ljudi. Znači, nisam otvorio ni perionicu, ni igraonicu, ni kladionicu. Znači, ja sam 5 miliona evra, 4 miliona i 800 sam podelio nekretnina. Potrošio, pojao s nekim pokupovanjem historije, nek historije, čižne guri, davo za zatvore, za ne zatvore. Jelo, piće. Plus reputacija uz mene što ide. Ti godina kad ideš uz mene, kad ideš sa Totijem u Rim. Ja nemam okada na obrnu, nemam ništa, ja sam tu. Ja ključove grada to vreme. I oni kad to je prošlo, što je bilo, zaboravi, to ideš dalje. Pa ho, ja hoću, nije problem. Ali ne onda više ni vi da pričate o mandu. Molim vas, ni loše, ni lepo. Ni lepo. Loše nema što da kažete čoveka, znači, ste retko i viđali, ti što najviše pričaju, ti najviše su bili oni koji slabo to i pominju. Ali nemaš, nemaš. Pobijeno, pobijeno dosta. Aleksandre, pravih je dosta pobijeno. Ostale su senke. To su sve oni gleda kurs ujutru. Znači imaš 23 milijuna gledaš kurs, da li 100 evra, 117,5 ili 116. I da čašu vode neću pa flašiti. Pijem i ja čašu vode, brate, nije problem, ne vređem čašu vode. Doktori kažu da je dobro da piješ i flaširanu i ovu, kada mešaš sve vode, a ne svačiš jedna, ali da gledaš da li je ceđena, da li je ovo, da li ja pušim tompu, da li ovo, da li ovo, pa mi ti to daješ. Pa ni 10.000 evra dali ljudi, bro, kada je manda poginao, bro, na zajam. To što sam vraćao, bro, sam kamatu uzimao para i vraćao para. Pomogu. Pomoć je ovo ti da posobljen i pomoć 500 evra, 1000 evra, 300 evra, 200 evra, to komšinica daje, bre, komšinici dve, tri glave kao zatreba to, ako si čovjek, pa tako? Glavna im je tema da idu da pričaju ko šta kome duguje, ko šta kome, a se i ćute ovako i gledaju vamo tamo, a dužni nekom tamo levom 100-200 hiljada ili prevarili i to. To je neverovatno. Neverovatno čime se bavim. Kao ja sam lud što postavljam ovo na Instagram o mandi i prošlost. Kao više preterao sam, dosadio sam. Šta izađe iz toga? Što ti moraš da gledaš ovo moj? Pa tako bi. Pa ako ti se ne sviđa, šta? Nemoj da gledaš, promeni, mislim, otprati. Pa za ne zanima me stavi, otkud znam. Ja ima ono izlaze one non stop neke sisate vamo tamo, ja udarim, ne zanimam. Šta ću gledam sise non stop? Če mi? Ili mi izlazi non stop me nervira neke naočare, ja sam sad pretraživao i on mi non stop nudi naočare. Ej, di bre, i kaj me zanima. Tako ja moš mene da budu to. Nego ne valjaš, znaš, ne valja dobro raditi nešto, ne valja ne uraditi, ne valja... Znao sam se tako da otakod... Grada. Nemo, teško je vreme. Glad je velika. Mislim, ne glad normalni ljudi, nego ovo, gladne su im oči, neki imaju. I dalje bi da imaju 6 jahti, 5 švalerki, 4 ove, da otimaju tuđe žene, da ovo. Pa čovjek jedan kaže, Marina, razvedi se, koji će ti upućam? Pa čovjek, pa te upućam za to. Ja te ranim za to. I da odem samo u 29. i kada vam pišta, evo, sve i odem, odležem. Što kao, bojim se, kao, što bit će mi lošo unutra. Ne razumem. Kako ti možda kažeš, razvedi se? Ja tebi kada, kažeš, pomiri se, jebo. Sad čuvaj porodicu, imate deti, imate ovo, pa ako ne, ako te bija, ako te vara, ako te ovo, pa naravno će se razvedeš, jo, prvi sam tu da to podržim ženu. A što što si bacio peškir dole i što te zvala žena i što kada skada razvedi se, koji će ti djavo ovo? Pa šta praviš sebi, prvo, što? A to su ti šaptači, jo. To su šaptači. I lovci u mutno. Lovci u mutno. A znaš kako oni prođu? Njih pojede ili metastaza ili ih neko masakrira. Pa to, oni završe u mutnom poslu. Oni završe u mutnom. Pa niko, znaš li sam, svako ko je radio ono, on je bio... Mi ne možemo da budemo nezadovoljni na kraju. Ja ne mogu da budem nezadovoljan. Manda je poginuo kao gospodin. Kako je živao, tako je poginuo. A znaš šta mi je rekao jedan naš gost? Ali sad, stvarno, ne sećam se ko je bio. To možda gledalci mogu da napišu u komentaru ako se sete te emisije. Bio nam je neki gost i on je rekao teoriju, pošto ja sam ga pitao za Arkana,
Ovaj, i on je rekao, kaže, Arkan, nije Arkan bio meta tad, nego je Manda bio. Pa, kaže, uopšte nije Arkan bio, kaže, Arkan je upucan zašto je tu bio pored Mande. Pa, a hteli su ti oni, neki, pa, kaže, pa ti nemaju pojma koliko je Manda bio, šta je Manda bio. Oni nemaju pojma šta je Manda. Sve ovo što pričamo u superlativu, što je humanizam, posao, ono, koliko je to bila zver, da kaza treba da se štiti, da od koliko nije on prezo, nije od koga, pa to kažu, to kaže grad koji neće se pojaviti, vola da ne dva, tri momka mogu ti dovedemo, prvo su imena, drugo, ovo i da to dovedem, da samo kažu oni prisutni situacijama gde su bili momci koji, ono, Arkan izbjegavao da, mislim, nije se plašio, ali nije hteo da ulazi u rat, znači pogine neko te dve strane. Kako je Manda, brate, s njima priča? S kim je to Manda, kome se to Manda šlihtao, kome ko to Manda nešto dodvoravao? Manda je bio genetski šarmer, dobar da ti ugodi, to je bio njegova, kako se to kaže, ja sam kako se kaže sad, neki hedonizam, nego njegova pasija je bila da ti otvori vrata, da ti žena sedne, da popiješ sad 100 ceđenih, to je on takav bio, ali da bude frka. Što ga boli uvod, ali sedi 15 koleta, 15 ovih, 15 onih, to ne vidi. Treguje kao da vidi, bre, Boško Jakovljević. Šta ne imaš, bum! 100 puta rekao, bre, daj na sebe i zdravo. I to su oni znali vrlo dobro, pa kako to on imao toliko, sve. Što on i uzao nekog dinar, ja, nego on uzao njima, svima, na kraju. Ali dobro. Oni hoće da naprave od toga svega cirkus. Cirkus hoće napraviti. Da umanje Arkana, da umanje Mandu, da umanje Bombono, da umanje Slavka Mijovića. Ne možeš ti njih da umanjiš nikad. To su svetske sile, to su svi ljudi, bre, koji su, bre, moćnici, bre, bili. Znalo se reda, neko ti krade auto, vrati auto. Aj sad ti krade auto, neko da ćeš ga vratiš. Vratit ćeš ga za 6.000, koliko košta u radnju. Ne možeš da pričaš ti s njim, jer on ne boli njega uvo. On ne zna. Ali on lud, drogira, ne znam, a prekažeš dobar dan ovde, Mandić Milenko, sad kako da vratimo od auto, donesu auto, on doveze lepo auto. Ništa, neko šta ništa, Manda kaže, pa vi radite svoj posao, vi ste se umorili, evo 3.000, izvolite, čao. Jebi ga 20 traže, košta auto 100.000, traže 20. Manda baci 5.000 ili 3, kaže, evo, umorili ste se, radili ste, ja sam radio. Najgore da ne daš, te ne plate danas. Ali dobro, kažem ti, smučili su mi se ti neki ljudi. Šta ja s njima da pričam, Aleksandre, oni su nesretni kad ustanu, da li imaju višak kilaže, da li su nervozni zbog neki, da li je neko platio kamatu, da li neka devojka se ispalila, oni su definitivno stalno nervozni. I ja sam digao ruke od tih Mandinih prijatelja. To se pokazalo da nisu uopšte ni prijatelji. To se pokazao, pa ko dolazi na grob? Dolazili 3-4 godine i dole idu u dole, da se slikaju, da ne dolazi niko kod Manda. Bio je par puta, ne znam, neko i ovo, ono i niko još. A ti ljudi su svi pričali, Manda im kupio stan, Manda im dao televizor 25.000, Manda im zaposlio ženu, Manda im kupio menjačnicu, Manda im otvorio cvećaru. To ja ne mogu da zaboravim, kako zaboravim to? Mislim, ja to ne mogu da izbrišem iz glave, ja sam to zaboravio, ne tim ja trebam. Ko je mene zaposlio? Ivan ovde s njim da radi. Dečko s Mandom bio zdravo, bio u Dubaju u to vreme. Aca Bulić mi dao. Da budem zajedno s njim u Caru, da se spasim, da ne odem na robiju, da od ono. Moka odveo kod ovo. To su ljudi neki koji, kakve veze ima Moka Slavinić Manda? Kakve veze ima? Zajedno u Gral. Još rekao da mu Manda uvatio za dupe ženu. A nije mu uvatio Manda, ga uvatio od Žoža Stankovića sin, Peđa. Pa rekao da je Manda, da ne bi filo, znaš. Moka i dan danas misli da je Manda uvatio njegovu Jelenu. Za dupe.
Ja kažem, pa što mi se rekao Mandi taj dan? A gru kao se bude frka, kažem. Ko sme njemu da kažem? A upatio Žoža Stankovića, sin Peđa. Za dupe, ono, klinački. Ovo što sam ja radio, za, to je bilo tada, to je igra bila. Uvatiti za devojku za zadnjicu, glupost, ruk, mislim, a šta? Bolje to nego da idemo da, ne znam ja šta radim. To ti je to. Dobro, eto i Žorž je stradao i njegov taj sin isto. Pa vidio se. To je sve. Pa vidio se. A šta je, šta se desilo? Pa ja ne znam, ja sam bio mnogo mali, ja znam da su oni išli tamo, zakačili se s tim nekima, brate. Ne možeš nikog da pocaniš, brate. Žorž je bio institucije, jaki, Batica bio preopasan, druže, znaš, kad neko ne, kad se neko brani. Znaš ti kad se neko brani? Mačko je, kad se atereš u čošak, brate, ona... Može oči da ti iskopala. Ona iskopala toliko pitbula, su ostali slepi kod tih, ja sam gledao to na YouTube. Nema, druže, ona neumorna. On kao nešto, on izbio moko, op, ode ker. Ostade mačka. Se brane ljudi, brate, kad su u pravu mnogo, mnogo zeznuto. Znaš, ja sam ranjen, ja sam pogođen, ja sam, ti osjećaš kroz razgovor da sam ja gnevan. Iako ja odavde sa emisije odem i zagrnem Lazara i jedem i nisam ugrožen. Ali gnevan sam posle 23 godine. Gnevan sam, brate. Ja pijem bromazepan, bre čovječe neka. Što će meni bromazepan? Da ne bi napravio neko zlodelo. Jer ljudi misle, fin si ovo ono, da si kao, šta, plašljiv, šta, što ja plašim nekog u Beogradu. Pa ja ne znam, strah, zašto bi se ja plašio nekog? Pa ja napadam tuđe žene, sam ja nekom nešto dužan, sam što dugujem sad nešto 10.000 tu ljudima, sad ću to da vratim. Što da neće na me napadne neko? Će me napadne? Pa izvolite, ja sam dostupan. Pa napašću i ja. I? Šta će bude? Nema para, naposi me, napašću ja tebe, druže. Šta će bude? Da mi povisujete tonove na telefon i to. Deca neka. Da kamate lupaju. Ne meni, nego ovi ljudi što se ubijaju. Ti ljudi su primorani da nešto naprave. Mnogo ljudi se ubilo zato što je primorano. Nije moglo pressing da izdrži. Daj, kad će. Reaguj država. Pominjao si i Skoleta koji te zvao isto. Skole krvnik je, čovjek je sedeo s njima, jeo, pio iz usta, jeo, skolence i čovjek, eto, pretvori se u đavola. I napravi pakao svima. Napravi pakao sebi, on poginuo za 3 mjeseca. Sve mu pobiju, na kraju mu, evo i sin taj nastavio, nedužo. Samo dakle, decu dirati. To je najveća tragedija. A zašto su mu dirali se? Zašto mu kakve veze ima se? Kako možeš ti da diraš nečije dete? Se posveđujemo i ti diramo jedno drugom, ti meni Lazara, ja tebi decu. Kako to može? Aj sam mi reći kako to može. Pa to nije, to je bolest. A čekaj, to znači nije smisla. Onda ti meni ne smiješ ništa i ja tebi. Tako, onda jedan drugom ne... Nismo... To se ne radi, to... Ili kao dira ti kola, zamisli gađam ti kola, piksel, onom... Da. Ili ti zapali auto. Da. Ili kuću, ne znam, dođe da ti... Plaši decu da... Da, vidiš ti, da, jer ti zove ženu. Razbije ti prozore, baci ti bombu u dvorište ili nešto. Jer ti zove ženu kao dužan, ona je tamo i on zove ženu. Pa moja žena je uzela pare. Ti dao moje ženi pare na kamatu. Moja žena nikad nije uzela 100 dinara, podajmila nije od koga, radi sama za sebe. Kao muž. Čekaj, žena će ode u muri i kaže prije policiji. Što je normalno. I uzela Samandić, nije uzela... Nisi ti uzlo. To je drugo da ti dođeš sad kada šef, drugo, momci, frka, ovo ono, šta je, koliko dugo je takvik, imamo mako grad. Koliko dugo je, 15.000, ja to vraćam, nemate više ništa s njim i ćao. To poštujem i to su radili ljudi za mnogo veće pare i za, da ih ne imenem, koji su sad i na pozicijama. Koji su zaboravili da to bilo. Bilo je ono, opa, šta je bilo, gde su pare, ovaj dan, jer čovjek ima pare, kaže. Ja vraćam sutra 80.000 u 12, nemojte ga dirate, ništa tebe gledamo i to je to. Ma ne kažem ja, bre, naravno treba vraćati, nije sramota ni pozajmiti, ja kad bi ti rekao ko sve pozajmljivo. Pa nije sramota pozajmiti pare. Pa sramota je ukrasti pare iz kuće.
i tipovati stan, da tebi namestim stan, ti ukradu 3.500 €. To je sramota. Ili da ti ukradim iz torbice, trebam ti 5 glava, vratiš te. Tvoje, da li će daš, nećeš, evo. Proceniš, tako vrati. Ili na kamatu, taj mi 1.000 €, ti daš ti 1.100. 5.000, 15.000, pa to je kamata, postoji od to je banka, to banka radi. Nema ništa protiv. Ja samo kažem da to mora bude, da to isto mora da bude mera. To mora se zna neki red. Da ne možeš da vičeš na ljude, da ne možeš maltretiraš ljude, da ne možeš da psi. Oni ljudi što su one maltretirali, imali su da su ugostavali kod tebe i oni, ne znam gde su ugostavali. Oni što su ih davili, brate, od 20.000, 700.000, 800.000. To su lude kuće, bre, čovječ. Pekli peglama ovo, ono, bre. Pa ja kad se osjetim ugrožen, malo ja ne libim se da ću da nosim oružje ili ne. Da će ga nađu policija kod mene. To teško, ali ne libim se da. Što bi se ja libio da znam će neko me napadne da ne nosim pištolj. A on će da me napadne, tako bre. Da. A Skoletov sin, je li to neka osveta ili se on zamerio? Ja ne znam, taj mali živa na Vidikovcu, nikad ga nisam vidio u životu. Ne, nikad ga nisam vidio. Pa ne znam. Pa ko je osveta, Aleksandar? Pa ko je osveta? Pa nekog bolesnika. A koji... joo, bre, kako, to ne postoji šansa. Bre. To nisu takvi ljudi. A joo. A to potpisujem, a kako? Pa što mene nisu ubili? Ja svaki dan pričam o Gavrilu. I vređam. Što mi su ubili? Da ste zvali neki osim Skolete, Jorge, da kažu, mali, kao, ajde prekini da pričaš. Pa nisu, ali mi kažu da kao neki prijatelji mi kažu kao, nemoj, brate, znaš, kao, nije ti to pametno, ono, znaš, da ti provuče da, ne, možda on kaže iz dobre namere, ali, znaš, kao, nemoj. Čekaj, šta sad, ja bojim da, ja ne smijem kažem da moj otac poginuo na pravdi Bogu. Nasilnom smrti u 43 godine. I ja sad treba da jurim posao i trebam da jurim, da ne ručam s njim i trebam da se snalazim, da gledam čizme koliko su i da ne jedemo zajedno i da ne mazi Lazara i da ne živim ja po... I ja da živim na 44. spratu ovaj... sa helikopterom, što? Tako, brate? Imam da bi ubica. To je to. Lako zaboravimo, brate. Ne zaboravimo lako, ne bi to sve bilo ovako. Bilo bi više i para i poštovanje i kombinacije, da sve bi bilo. A, pomenuo si Slavka Mijovića. Pa Slavka, Slavka, kućni prijatelj bombona, kućni prijatelj ljudi koji su, brate, nemoš, to su ljudi takvi koji će da ti da, brate, savet, da će ti moralnu podršku, staće iza tebe. To danas, brate, nemoš nemoš. Ne može, ne znam zašto toliki telefon, toliko funkcije i to, treba bi, brate, da ne znam šta uradi, da kafu kuva sam. Ne može, može samo za ono da ukucaš i unapred ve da ti ne, ona... Brate, stvarno je postalo, neki ljudi su nakaženi, da ti ne, sramota. To su prijatelji, kako neka deca žive. Kako su neka deca u zatvoru, kako su neka deca otišla s tramputic. Od velikih imena. Kako neka deca nemaju za... Kaki, bre, za kiflu. Ja sam dobar. Ja sam super. Ali ja sam emotivno slomljen. Ne fali meni ništa ovako. Pa ja mogu da vozim ovog mog apa, bre, čoče. 67.000 prešao. 2019. Plavi. Kupenjen u Velt auto. Ja volao nebo plavu boju, to mi je bila, najviše volim, vidiš, sve plavo. I onda kažem, nebo plavi Porsche, manda mi naručio bio, i stigo Porsche, onaj, to vreme karera, i stigo neki A6, i da bude isporuka, nevam, 240.000 dva auta, mi vratimo. Došao čovek u Dalmatinsku i stavio ono, na daljinski, ono, noš, sad ove založine, kako zovu, ovo. Da, da. 3.500 €. Tad još bila marke. Izvodi mama tamo, plati. Hajde, platiš to 3.500 €. Platiš 240.000 Audi, Porsche.
A meni to namenio za 18. rođen. Rekao mom bratu Filipu, ajde, Filip ga pita, što mu uzimaš, pa što nema ni 18 godina, to možemo po... Ma nek malo vozi, malo da mu samo topa ću da, ono, nek pređe na Audija, da samo malo zbog futbala da mu dam ovo. Znaš da ga postaknem da ovo, da ono. Ja znaš, če nije meni žao ničeg, ja sam slona vozio, znaš kad, vidio se. Znam, ti si kao dete vozio auto. A meni nije žao što Mišković ima, meni nije žao što imaju svi, a meni je žao što neće da se okrenu malo svojima. Porodici. Deci. Meni nije žao što... Pusti mene, ja ću ovdje, vidio sam ja, ja sam kod Toni Montana čovjek. Viš gde sam? Kao u raju je. Ali nije to poenta, poenta je da vidimo, da pomognemo što više, da apelujemo. Da živimo za to da što više ljudi može da završi. Šta je to da okreneš završi posao? Šta je to završi kuk? Šta je to ono? Šta ste napravili od tog kuka? Čovjek? 5 godina čekaš operaciju. Šta je umreće žena za 5 godina? Ma nije to. A neko može 2 helikoptera da vozi sad da se ne najavi. Ne znam, ne znam šta da ti kažem. Eto, napadaju sve živo. Napadaju vidiš. Nije normalno napadati toliko ni tog predsjednika, ni tipu, naš predsjednik, kakav je da je, takav je, ide radi tu, hoda, treba i hodati, pričati onoliko. Šta god da pričaš, nije lako, brate, veruj mi, ja kažem, dok ne uđeš u te cipele, nisi uopšte, da li uzima pare? Pa nemam pojma, nisam u kasi, nisam u stranci. Ali da nije lako da radiš, da vodiš državu, sigurno nije lako. Kako on vodi, da li on dobro vodi, on lošo vodi, ja nisam stručan da kažem. Nije lako nikom, ni klubovima, ni govima, ni onima. Ali mi je mnogo lakše nego nam. 500.000 puta lakše. Mora da se vrate malo u prošlost da kaže, ej bre, taj čovjek je to uradio, daj da vidim njegovo dete, da ne ode u CZ, da ne prodaje drogu, da ga sklonimo s ulici. Daj da mu damo u PIO fondu, daj da mu damo u pošti, daj da mu damo da nešto radi, da vidimo kakav je konj, će znati nešto, magarac. Ako ne zna, nek ide i čuva ovce. Ja bi tako uradio. Ja bi tako uradio. A nemoš ti puštaš djecu nekih velikana, pa nebitno, ja možda su ovo 3 čovjeka nebitna totalno. Za nekoga. A za mene su najbitnija. A šta misli njihovi očevi da su bili Mandar, Kangarić i ova ekipa, Slavko Bumbon? To ne moglo se živi. Pa to bi preoteli tu pumpe, to bi preoteli, to bi putarina bila njihova. Ja ti garantujem da su neka druga deca da bi držali grad. Držali bi grad. A se slažu sa mnom. Prvo bi oformili tu ekipe, brate, tu bi letele, bilo bi tu, ne bi bilo, možeš mi pozivati 500 €, nego bi bilo, dobar dan, šta radi, jeste, aj sad zajedno smo ovde u ovoj firmi, pa smo zajedno u onoj tamo, pa smo zajedno u ovoj, ovo, ono, pa ti se požališ, pa po dupetu, pa ovo, pa ono, zna se kako to ide. To se sve zna. Nego smo mi mnogo fini. Mi smo mnogo fini, deca. Evo Zoran Kaleđić sad umro. Ništa, ništa, za života niko ništa. Niko ništa za života. Kad umre legenda, Gojko Perović, pop, onaj viče, najhrabriji čovek. Nije mu se ispunila želja koju je rekao u emisiji kod nas da napravi taj zadnji koncert. Eto, sreli smo se tamo, sećaš se. Da. Kad smo bili, kad si ti došao da radiš, došao i Žarko Lovšević, ja sam išao s njim poraditi Tamijević. Eto. Legla mu bila penzija iz Amerike po kampu. Ali si se nakrcao, Zoki, sad rekao, sad će. Jeste, jeste, kaže, pogledaj, ja pogledam, $116 mu legla penzija. Nema ni Wi-Fi da plati. Ali nije se prodao. Nije se prodao i živeo je do kraja. I nije se bojao smrti. Da. Ovi se boja gripa danas. Ide na Bešikovu da prekontroliše, kaže. Magarčina ima 150 kila, ide Bešikovu da prekontroliše. Pije Coca-Cola. Ide da vide da ne fali nešto. A ovaj čovjek treba da umre svaki dan i Švorc i sve živo i kao predator ide u smrt. Da, kaže, ja sam krenuo kod mog Tome i radujem se Tome. Pa eto ti, zamisli to da kažeš. I stvarno tako bilo. On to nije pridao važnosti uopšte tome.
Ljudi bi crkli, bre, ej, bre, pa zaje ureste nokat u mesu. Frka naš koja, bre, zovu Lončara. Nismo jeli pola tri, kaže. Ćuti, sravo, jedna, ješćemo polako, ono svako. Pa ja bar volim da jedem, če sam pare ostavio te restorane. Mora se jeda, kaže, u pola tri. Se pobegne da se to dalje, da ne, slučajno ne sretneš nekog poznatog, da pošalješ kafu ili da platiš račun. Mi smo otišli daleko, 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 daleko. Samo je rat da se ne desi. A šta je bilo sa Lukom Bojevićem, eto, otkad je došao, ne oglašava se? Luka Bojević. Samo da ti kažem da je to pleme jedno, pleme Tavore Šaranaca, ja vas pitam, čestit, pošten, momak, čovek sada koji ima porodicu, 1000 muka ga je snašlo. I šta ja više da ti kažem? To, evo ja gledam tako. A kako gleda milicija, kontraklanovi i ovo i ono, mogu da gledaju mene da sam Lepi Mića, ali ja ne, ili da sam LeBron Johnson, nisam. Šta je Luka Bojević uradio loše ovoj državi, recimo? Što je išao ratovo? Šta je uradio čovjek? Neko, zato što je Luka Bojević, zato što ne da na sebe, zato što je čovjek živi svoj život. Što je šmeker, što je mangup, što zna se ponašati, što ima manire, što ima decu, što ima prijatelje, što... Šta ja znam što, pa tako su uvek hteli, tako na uvek nađu neku žrtvu. Ja ne znam, ja znam Luku Bojevića. Preko svoga oca. Išli smo u zoološki vrt tamo. Da gledam papagaja. Ja samo mogu da kažem sve najbolje o njemu. I on je doživeo... Pa ja mogu da kažem i tada... Svašta. I tad kad mu se ništa nije dešavalo. Znači, tad mu se ništa nije dešavalo, tako kad smo išli u zoološki vrt. Sem što je išao da ratuje za državu Srbiju ili Jugoslaviju, tadašnju. I sada, posle 23 godine, ili više, 25 godina, 97, više godina, isti stav, isto mogu da kažem o njemu. Šta je? Šta je problem? Samo mi reći. Klanovi? Pa šta? Ne razumem. Novine? Ne razumem. Izgubio brata? Izgubio oca? Od žalosti. On se napatio, dobio toliko robiju gore. Pa čekaj. On dobio 18 godina bez nijednog dokaza za oružje, a Gavrić dobije 30 godina za 3 ubistva. Koliko bi dobio za 3 ubistva? Dobio 400 godina, 500 godina, 600 godina. Dobio dečko 18 godina za oružje. Za oružje. Znaš. Žao mi je svega toga i svega mi je žao. Mnogo si, teško mi pada to sve. Propatio sam za tim nekim ljudima, mnogo sam propatio, mnogo su zapustio i mnogo usamljeno osjećao. Možda gledaš, sad će neko da kaže, može mi neko uzmi za zlo, šta da radimo, jednom se živi, jednom može se pogine. Smrti se ne bojimo. Vidiš da oni gledaju to, čovječ, šta ti kažu za nekoga, pa te u taj klan svrstavaju. Da, kao, aha, ovaj u tom klanu. Pa da, ja sam sad, šta, ja sam klan čiji? Imam 1000 dinara u džepu i vozim auto na ovaj, čiji sam klan? Na ovaj, na leasing i šta?
ja u klanu. Pa evo, nakažem, jebo. Ja u klanu. Pa evo, vidjet ćeš posle emisije. Ali ja neću sad odreknem nikoga. Ni Arkana, ni Bombone, ni Mande, ni Luke, ni nikoga. Ni Rade Tarako, ni nikoga. Što? Da me, mene ubijete, jel? Uvo, vole me uvo, goš. Ti si već rekao da se Arkana ne bi nikad odrekao, jel ti bio kao drugi otac? Pa nikada se ne bi odrekao. Zašto da se odrekao? A zašto bi se odrekao ja Željka Renatović Arkana, komadanta, slavnog? Zašto? Što što me grlio, ljubio, voleo, pridao mi pažnju, važnost i ovo ono, i naučio iz njega mnogo i ovo ono, što manda bio ekstremno dobar s njim. Kako, šta je on radio tamo, tamo, gde je bio, šta ja znam, nisam to vidio, ne zanimam. Ti ako si prema meni, okej, bre, boli me ovo što će reći, ako sad budeš tamo psihopat i silovatelj i video sam te, neću se družim s tom. Ako mi priča neko i ovo ono, dok ne vidim, dok se ne uverim, aš kako čuješ pola? Možda vidiš. Sve što čuješ pola, baci. Sve što čuješ pola, baci, a to je sad više. 80% baci, 20%, nema ko da priča više, nema relevantnih osoba. Ko priča po gradu? Pa to su ljudi, ne, stalni znaju, googlaju i pričaju. Pusti me googla pre, i prepričanih priča. Ja sve što pričam, pričam i što sam video i čuo iz nekih pouzdanih izvora i to ti opet kažem pola otpiš. Imam snimke, slike. Pa što da ne primim ja pare neke od ovoga svega? Ili muku imam da mi kažu ljudi prošlost, to je daviš ljudi i to. Što da nisam najprej mi ja pare neke. Da nisam ja ovaj sako kupio. Koji je ovo? Ovaj, da nisam kupio sako. Nisam, brat. Ne prej mi ja pare na to. A kakav si sa Barkanovom porodicom? Mislim na sve. I na ove koji su i ovde, one koji su u inostranstvu. I, ja se čujete? Sa Vojinom, Nikolom i ovima gore, Amerika, odlično. Sa ovima ovde, što su korektni odnosi. Nema ja šta tu da žive svoj život, ljudi. To je jedna porodica trebala da bude, valjda. Ne da to bude ova porodica gore, ova dole, dve zasebne porodice. Ali ajde, sad, to neko oni rešavaju. Tako? A da, oni imaju neke svoje relacije. Pa oni imaju svoje relacije. Znači ti si okej sa svima i... Pa da, ali... A šta ja mogu? Ja jednodušno ja da isplatim, ja ne znam. To što neko očekuje, bilo ko, da li ovi desno ili levo, da ja sada imam lovu, da kada ja izravnam to sve i kada svi da se družimo svi zajedno, da budemo ono što smo bili. Šta mogu da znam? Ja, evo, čuju se, na primjer, jednu priču pričaju jedni, drugi, pa, drugi. Pa, šta ćeš, brate? Evo, na primjer, ko je bio kod nas? Evo, Mihajlo Ulemek priča isto jednu svoju priču. Pa, eto, to je priča. On čovjek kaže da je... Žabac iz Novog Sada priča drugu. Pa, dobro, oni pričaju, ljudi pričaju svoje. Šta je tu istina, pitaj Boga. Definitivno da se nešto događa, događa se. A ko je sad u pravu, ne znaš. Su, to treba da odlučiš. Kako da znaš, brate? Da ovi gore ne žive, nešto ne žive. A da rade, rade. Šta? Razumeš? Vidiš kako je zamršeno? Ko bi rekao sad da ti, na primjer, tako čoveka... Neka deca nemaju, znači, pare. Da moš kupi kola, ne možu. Aj, reci mi. To nije normalno, ali tako? To je nelogično, bi svi smijali. Oni imaju unuke i sa te strane, ali tako? Pa imaju, da. Imaju Dvojina i Nikola. Da. Češko. Tako da to ti je to, sve zamršeno. Ali opet godine prolaze. Stari se. A sve više ima nekih priča da bi se popunili ti stupci, te, to nije više ni žuta, to je sad već brown štampa, ovaj, pa ne znam, onda je i mi smo, ja kažem, ovaj, evo, mogu ja da kažem da možda i mi kao produkcija smo imali neke pogrešne goste
i svako ko radi, taj greši. Pa normalno. Pa su se razvijale neke teorije, kaže, Arkan je živ, ne znam, nije u grobu i ostalo, ljudi pričaju svašta. Bio je taj nesrećni čovek koji priča to da, on, da je on išao da proveri da li je Arkan u grobu i ostalo. Kako proveravaš tako, tako da se proveri? Kako proveravam ja sa onim tip za vođu? To mora se otvori sve i da se vidi ko je unutra. Tako. Ti kao ću vidiš sad u gepeku mom, jel imam ja nešto, možda cupkaš, ovo otvore. Nema, to, to, kakav živ, to, to, to je smešno ko mene pričati, to ajmo se zezamo, kao, aži, tu je bio, pa to. Bilo bi dobro da, da je živ, da je to istina. To je bilo super. Čak jedan čovjek koji mi je došao ovaj, u kuću, to jest kod mojih roditelja, je rekao, kaže, evo, ja sam bio juče kod Arkana, kao, eto, video sam ga. Ja sad ono kao, znam čovjeka, ne znam, ceo život, on stari čovjek, kao, šta ovaj priča, koji on veruje u takve stvari. Pa dobro, šta kaže, gdje ga vidio? Pa ne znam, rekao mi, ne znam, kaže, bili smo, ne znam, tu i tu, neko selo je pomenuo i kao, šta radi? Ja rekao, ma neću, bre, pričam, rekao, šta pričaš, bre? U selo. Znaš, jel to tebe neko zeza, mislim, ono. Ne, kaže, on je sigurno živ, to je sigurno bio on. Rekao, pa dobro, možda čovjek liči, pa ga zovu. Kao što nekog zovu Messi, ono, pa, liči. Pa zove, na hiljadu ljudi, on što ko liči, bre. Pa da. I na Mandu i na ovo. A kažem, valjda bi najsrećnija ta porodica bila da je sve laž. Pa što bi mi, što ja bi, čekaj, pa čemu onda ova priča ako se oni živi? Što sam ja toliko prolupo, što? Pa čega se ja bojam? Jebate, ovo da bi ovu knjigu prebacio preko servisa. A zamisli sad ti, dokle smo mi došli kad ti koji, mislim, koji si u žalosti, evo, 23 godine da. I tvoja porodica, da neko to dovodi u pitanje. I videla, moja majka videla da izranjavam 4 metka, dobio jedan u stopočiću, 4 u grudu i manda, ovaj dobio 2 Arkana u glavu, Garić jedan u stomak, svi viđeni, svi obučeni, okupani posle, išli na onu, vamo, na, znaš kad čovek, da prepoznaš lice. Da, da, da. Prepoznali komadanta, prepoznala majka Slavka, prepoznala moja Mikica Mandu, 30 godina s njim. Pa je poznali ovo Garić. I onda tako dođe neko i kaže... I kao on je uradio Mandu i ove, kao što su. Kao on to, to ovo postavio dvojnika i to. Pa to može samo... To moglo tako 90-ih da se priča, tako da kažem? Moglo je, odmah si zadužen za 200.000 evra i, ili maraka i nikad više ne kručiš Beograd. To nije bi smela se izjaviti. To je već smešno postalo. Znači, samo ti kaže, toliko donesi... Te to da izjaviš čoveče, to su odbijene stvari. To su gluposti. To su gluposti kao što su uvikali da je Manda namestio Arkana. To je Ulemek... I to je... To je Ulemek rekao na nekoj... Neko mi poslao na Instagram, nisam ja to gledao i kaže, to je, ja ne kažem, kaže, ja ne tv... Ja neka... I neka... Ja možda grešim, kaže. Neka mi ide, kaže, na ovo, ali nije on njega, kaže, džabe zvao i držao tu da igraju tiket. Čekaj, prvo, nije njega zvao Manda. Manda je živio u hotelu. Nego je on zvao Mandu. On je došao u hotel kao gost. Je li tako? Da. Šta je Manda njega držao da igra tiketa, a on čovjek nikad nije odigrao tiket? Kakav tiket, bre? Gde je Manda krenuo u kladionicu? Manda nikad nije ušao u kladionicu, išao Đurice počivao tiket. Šta igramo danas? I to ne da napiše, ko što sam ja sad ovde pisao, šta ću ma pisao. Nego, šta je danas Paris Saint-Germain, Liverpool? Skece u kjec, obe. Koliko je kvota? 5, 2000, tad bila onak se mala, 10.000, 2000, idi. I posle dođe, jesmo prošli Đurice? Jesmo. Donese 10.000, ja ti soma i igramo pa. Nismo. Nastavi priča da je sutra dan novi tiket i ako odigra i to. Tako je bilo taj dan, 15. januara. Arkan ubacio Chelsea mesto Sunderlanda i pali za 10.000. Znači, pitao Đurice šta ima
šta ste igrali, on kaže igrali to i to, kaže pa šta, kao ko još ima mesto Sunderlanda, on kaže ima Chelsea, stavi Chelsea, Chelsea igra 1-1, Sunderland 3-1, 10.000, to dobitan tiket. To piču Ljulica posle dve godine meni, mislim to je sad možda pičeš, to je gute i pričati u to vreme. Eto, to Ulemek što je rekao, pa ja sam vidio ovu Giškinu sestu da je rekla da je se Giška najviše razočara ima na YouTube-u, kod tebe su bili u emisiji. Da, kad Slavica su rekli, i Slavica, Miško. To je rekao, pa je, kad to kažu, da je Giška namestio Belog. Da, to ona izgovorila. On se tad najviše razočarao kad su rekli da on nije teo da uđu kod da on montirao Belog. To je Slavica izgovorila, ako se ne varamo, tako? To su izgovorili za Mandu. Izgovorili za Svetlanu Ražnatović, da je ona učestvovala isto. Pa čekaj, svi su učestvovali, svi smo mi učestvovali, samo nisu ubica prave. Se slažeš sam? Znači šta da pobegnemo od pravih atentatora i to? Moj manda sebe žrtvuje da se ubije Arkan. Pa nemoj zajebaš. Na šta bi mi ostavio se? Pet štekova, 10 po milijon, 2 bi mi ostavio da ne mora da rasproda. Da, da kaže sine. Budi miran, kaže ti Kenja, idem ovo, ono, nešto bi mi naglasio, negde bi mi... Nešto bi mi naglasio. Da. A ne imao kartu u četvrtak da putuje u Koreju, refundirala mi žena, ali je non stop čašćao. $3000 mi refundirala. U četvrtak imao kartu, bro, da odletio. Ne mogu da odleti, da se to desi, da se vrati ovde na gotov, da on bude šef. Da. I kaže, evo, ja baš kad ja nisam bio tu, desilo se. Pa šta će, brate, šta će to komandure pitao u Koreju, ide godinama u Koreju po dva mesta, ode mesi po dana, dva u Seulu. Prodaje futbalera, ide, brate, tamo, uživa u Koreji. Sve ulubio. Terezno, ono, saune, ovo. Tad su te krenuli naši futbaleri tamo da idu. Da. Ja sećam, bio je jedan futbaler, Saša Drakulić, valjda. A njega su vodili Drakulića, Radeta Bogdanovića, Bosketa, onog Rumova. Sve su to njih vodili, to sve vodio Manda sa Šekim bokserom. Pažina koji mi ne isplatio pare, koji mi duguje pare. Boga. Gde je on sada? Ne znam, propao. 5 miliona su mi ostali dužni. On je čak igrao za bugarsku reprezentaciju. Da. 5 miliona evra mi dođu. Ti 25... futbaleri ili samo Pažin? Pa futbaleri, ali samo Pažin 25%. Kod Joeli 2,5 miliona. Koliko je 25%? Od 5 miliona? Da. Pa to je, znači, četvrtina od 5 miliona, znači 1,6 i nešto miliona. Ne, 25%. Od 5 miliona? Ne, od 2,5 miliona. Od 2,5 miliona, da. 25%, znači četvrtina, to je 6. 6.000. Tako nešto, da. Pa. A gde ti je Kutumbe posle kada je prešao za 700.000 dolara, to je 1.400.000 maraka. I tu 25%. Pa gde ti je Levski? Pa gde ti još tamo, ne znam šta je svega. Ja sam samo napažnjeno, niko mi nije dao banku žut. Dao mi jedan menadžer sad skoro 2000 evra, što je posredova nešto tu. Jorga im otimao pare. Te pare Mandine i Jorga otimao. Išao tamo i govorio, to smo je Manda u talu. I uzimao pare, uzao Ljupku Petroviću 25.000. Ne, 25, 70.000, taj moj talu, što sam ja dizao frku za njega. Za Levski sam. Eto. I sad ja imam u dugu tu nešto ovo, ono i sad to kao bitno tri glave, pa glava nije bitno ovo. I niko se ne javlja od njih. Ali ima neko da se javi, da se pravi blesav, da ono, kao normalno sve s tobom, a da i on zna da mu duguješ i ti znaš da ti duguje. Pa jebi ga, ne. Odnosno, on zna da ti duguje i da, ti znaš da ti da, duguje. Da, nema. Obično ti ljudi su... Izbjegavaju. Daš im knjigu, oni kao... Da. Vidiš ono da je... Pa možda pročitaš čoveka, ja sam 35, 39 godina, reču 40 godina, od toga 10 godina imam baš iskustvo da procenim čoveka. Da li mu je ovo, da li je ovako, da li je onako, da li iz ljubavi, da li iz šatro, iz... Znaš, iz... Ali nema Aleksandra niko više ovaj... Niti treba da se očekuje, niti treba da... Treba na distanci biti, najbolje distanci. Ćao, čao. Ti tvoje, ja moj, čao. Nemoj da se pozivate ni na Mandu, ni na Slavka, ni na Bombonu, ni na Arkana kad pravite kombinacije da učušćujete to, ali i dalje ti ljudi stabilni u tim krugovima.
I mrtvi su živi. Besmrtni, tako da, znaš, nemojte. A kad delite pare, kad ovo, onda vičete ovo. Kad se talite, nema nikoga, ja sam sam s 10 prstiju stvorio, a kad treba se pravi kombinaciju, ja sam s mandom bio, manda mi ovo, manda mi ono, manda ono, odmah čovjek drugačije gleda. Da, onda kad izvuče to što ima... E, onda više kažu ništa to. Ali mnogi ljudi koji posluju sa njima, na primjer kada on kaže, ja sam s mandom, taj čovek sigurno razmišlja, aha, on je dobar s mandom, on sigurno je dobar i sa mandinim sinom. Tako i sa svima tima iz tog okruženja koji ima. I sve njih, ono, oni su nastavili, da. A on ne zna, na primjer, da taj neko ko se poziva na tvog oca, da on s tobom ni ne komunicira. Ne komunicira ništa. Da možda izbegava, da možda i duguje nešto tebi i tako dalje. Da, to si lepo rekao. To je živa istina. Znači ti možeš sada kažeš lepo javno, kogod se poziva na mog oca, nek pozove prvo mene, odnosno kome god se neko obrati, a da kaže, e, pozivam se na mandu, da prvo proveri s tobom o čemu se radi. Pa baš tako. Mnogo ljudi je tako napravilo pare, verujem. Kombinaciju lako, mnogo lakše se diše. Znaš, kad je vruća atmosfera, dva, tri momka sedi ovo, ono, treba sada ovo, ono, a on... Alpa mužak, ovo je alpa mužak i kako da se ovo, e, ja sam s mandom bio. I ovo je odmah kao, e, mene manda vodio uvamo, tamo, uvamo i oni se odmah se ukonektuju. Znači, manda tu rešava priča. Posla, svega. Sad oni dalje rade, naprave, naravno, nema manda ništa, ali kaj mi je dobro sa Aleksandrom. Pozovi ga ovo. Mnogo drugačije nego kad nema ništa, tako, kad se non stop nešto. Mnogo je tako, čuo sam da je dosta toga bilo. Glavno im je da se kriju. Ni za posao, ni za što. Ja sam zvao pre probao i to, ali ja ni ne mogu da sedim u 8 sati. Misliš, probao si da ih zoveš, da im podsjetiš? Pitao sam da me zaposla, da ovo, da ono, nisu hteli. A, znaš koja je funkcija, znaš šta je manda sve valja. Znači, me zaposli ko sad ovde kad naručimo čašu vode. Ništa. A Divče u decu jesu i od ovog tamo. A juče upoznao Divca. Lupa mi tu sad Divac. A mandinu sliku novčaniku nosi. 200.000 mu dao da stan kupi. Vratio mu on 200.000, ali dao ti je 200.000 kupi stan. Kad nisi imao, posle si imao pa si vratio, što najbolje da ne vratiš. Da, to je velika stvar. Pa da. Nema, sad ti meni daš 500.000 evra ili 200.000 evra i ja snađujem se dobro i da kao vratio sam. Pa sad najbolje da ne vratiš. Da. Jebe, da nije realno. Ti pokloni 200.000, ti dobro ti krenulo. Mislim, on je dao ljudima za stanove neki koji nisu se snašli, pa nije nikog ni isteruj stan. Ima i tih na Banjici par, i levo, i desno, i vamo, i tamo. Da kaže, evo vidiš, ne mogu da... Pa ne možda, brati, ne možda ništa urediti u tvoj stan, šta ćemo, brati, idemo dalje. Šta je stan bio njima, to je smešno. A stan je uvek bio stan, da znaš. Nikad stan nije bio da kao stan je ovo. Ali opet nije gledao tako. Razumeš? Znači, nije gledao žena, deca, ona ne može se snađuje, pomogao sam mu, sad ga teram napolje, nije, veruj mi, nije, mi je mu padalo na pamet. Pa njemu glupo bilo, pa kad da auto, neko da ode na Zlatibor, vamo tamo, glupo, on kaže, sviđa mi se auto, on da kaže, ostavi ga tebi. Kaže, dela, ostavi mečku 30.000, stavi to, njemu, onda bio takav. Bio takav. E, su probali tvog oca da... Možda ubaci u neku šemu s političarima nešto da radi i to, da uđe u politiku. Pa kak je, bre, pa je manda njih gledao, pa zato što je manda drugačiji bio, ne može on mandi da, kakav političar, pa vidio si one slike, sve to. Znači si sad ovi političari i manda, evo se jebaš. Da, Arkan je probao. To ko ja i Lebron Jones. Bio je i poslanik i sve. Dobro, ne može to Arkan, zato što Arkan nije mogao to. Pa ne može lepo, čovjek imao to što je imao. A trebao je da bude. Bolje onda je bio političan. Veruj mi. A bolje bi za narod bilo. Probaj Pablo Escobar, sećaš.
Ne možeš kad su, kad su ruki krvave, kako god da su krvave, tamo negde preko odrađeno nešto obdačke. Ne može, nije realno. Banda je mogao da uđe u politiku. Ali šta će Banda da radi u politici kad je on već premijer, ima povlastice kao da je predsednik države. Napravio sve na gimnastiku svoju, mozgom. Pričali smo već dva puta o tom. Kad je on to sve znao kako se radi. I onda oni trčali za njim. Zumeš? A su probali da nameste nekad Mandu? Zašto? Pa da ga nameste, tipa za kriminal neki, da probaju da ga strpaju u zatvor. Ili neki klan da proba da mu nešto. Ma ne. Zašto tvoj otac nije bio u ovim klanovima, ne znam, Bordovački, Zvezdarski, ovaj, onaj. On je bio van toga. Da li... I Arkan, eto, i on nije bio ni u kakvom klanu. Da li su ti ljudi mogli, bili jedini koji su mogli slobodno po gradu da idu? Dok, na primer, neko, lupam, voždovački klan, on ne može da ode na Zvezdaru, to jest mora da pazi ono da će da izvuče živu glavu kad ode i to. A tvoj otac i Arkan, oni su slobodno kretali. Pa dobro, to su drugačije ljudi, stariji su. Sta Bombona, Slavko, Manda, Joksa. Arkan, sad možda idu da hoće, kada hoće dobro došli. Koji god da do grada dođe, čeka ga taj predstavnik i dočekuje ga sa ljubavlju. Kao što bi ovaj dočekuje njega, da ga god vidiš. Ne, Manda nije imao tih problema. Manda je baš bio lagano, ne treba nikog nešto. Ono se pištom, brate, što može. Zbog neke situacija ovako da se desi, nešto zadesi, neka napadne dva magarca ga prebije, u bruke, inače. Su nudili da ga čuvaju za džabe Mandu, Manda kaže, ma kako, šta će? Znaš. A trebali su da imaju po 20, i Manda, i Slavko, i Arkan, i Bombona po 20. Sve da, znaš ovo sad kako vidiš ove neke tu polije? Da. Četiri auta da idu, četiri da idu, po pet ljudi. Trebali su s dugim cevima. Veruj. Nego su oni ljudi, brate, mnogo su bili verovali u to. Da nije bilo ovog čoveka, kako se zove, Bože, što je... Zvonko Mateović. Da nije bilo njega, da li bi se uopšte i napravila priča o tom? Ne, verovali. Toliko bi oni zamračili da... Bilo bi, ne zna se ko je upucao, ne rade kamere, ne mogu nikog... Kako ti sad kažeš da vičeš Gavrić kad... Tako? Bilo bi nerealno. Da se sad brane, kažu nije, a kamoli da nisu nađeni. Čak ranjen je, bote, vidio ga zvon kako pucao Mandu. Vidio ga kako pucao Mandu. Nije vidio kad pucao Arkan, ali kasnije izašao. Vidio kad je pucao u Mandu i kad je pucao u... Ungarić. Sve vidio sva, da li što? Priča o meni. A kad čovek ovako premota film i razmišlja kakva nam je država i bila i danas, jel ti si ko obratio iz države kad se to desilo da ti ponudi zaštitu, da kaže mladi čoveče, tebi je stradao otac, ono, da li ti treba policijska zaštita? Nikad. Pa oni ne boduju živote mnogo, njih bolivo, to je za njih cigara popušena i bež. Jer oni su gospodari života i smrti. A onda posle i oni dođu na red. Ali vidite vi ko je sve ubijen. Pavle Bolatović, Đinđić, Žika Petrović, Radovan Stojičić. Pa Branko Bolatović. Branko Bolatović, Bato Bolatović. To su funkcioneri, Žika Todorović, onaj... Kundak na aerodromu. Čekaj bre, Pavle Bolatović, to sam rekao. Da. Pa ovi ljudi tamo... Boško Buha, pa ovi ljudi tamo na Ibarskoj magistrali. To su sve ljudi bre. Mogu ja sad da kažem, pijeni su izgubili glavu. Koliko ljudi je ubijeno bre, čovječe, ne zna se ko je. Ni za Jusu, ni za Bombonu, ni za Slavka, ni za... Znači, niko ne zna.
Kako ne znam. To nema istrage, nema ništa, ni dokle nije došlo. I ta deca zaslužuju istinu, oni svi koji su imali porodicu, njihovi potomci su tu i pitaju se ko je to uradio. A neki ne znaju ni gde, evo na primjer Isolera, njegova čerka, ne zna, mislim čerka. Pa ne zna gde je teta. Da. Ona ne zna ni gde je teta. To nije fair, korektno. To su muke, to je tragedija, to ti ostane ti za tvoj život trauma. Evo Vojkan Badžan, ubili mu oca, on bio tu sedeo. Čekaj, to je tragedija. Pa evo i ovo što se desilo, kako komentarišeš ti ovo što se dešava, evo videli smo u Istanbulu, mislim, ubijaju čoveka, ovog Vukotića. Da. Meni on izgleda kao fotomontaža, kao na igrici, da on onako prođe, pogodi, baš njega između dece i ono. Pa meni je to sam čin da ti ideš da ubiješ nekoga, pa gledao si onaj Scarface, kad ona će digne u vazduh, ono kad ga pucava. Ne, to ne možeš da diraš, bre. Kad se posveđaju pre Mangupi, to sam čuo 1000 sa strana, i pazi, ima devojku, naprimjer, ne znam, u Čumiću je bila neka, da li, ko je bio, ne znam, Narsimen, ne mogu setim sad, stvarno, Verdi je bio na restoran, i u Čumiću je Osokaču je bio neki, da li je tamo bio Simen, ne znam tačno, i vamo je bio neki ime. I oni su bili mnogo loši. No, ono, pucali su se već. Ali ovaj je išao s devojkom i to, ne sa ženom, bre, ne sa decom, nego s nekom ribom, bre. I ovaj mu jedan kaže, ne, brate. Pre devojkom neće ga napadamo. A to je za... A sada ubijaju pred decom. I jedni i drugi. I treći. Ja ne znam, pa evo i ovo... I trudna žena je bila tu. Čekaj, brate, čekaj. Znači, on mora da bude ubijen taj dan. Mora da bude ubijen. Da li je lakše ubiti tom između, kad on sedi između njih dvoje, pogoditi ili gađati snajperom ili pokušati kasnije dovesti u rizik da ubiješ tu trudnu ženu. Što si ubio još dvoje ljudi, znači, bebu i ženu. Ja nemam pojma. Da, i onda posle priča, zato ja kažem, ovo sve, pa meni možda ubiju kada hoćeš tu, gde hoćeš. Znaš šta bi bilo? 5 dana bi pisali, 3 dana. Man, ja ovo, kod droga, kriminal, viš, pogledajmo ove zadnje izjave, poludeo je vamo tamo, on ko zna koga je napao, levo, desno, nekog je ubio. 100%. Zakačio se nekim, prevario nekog za pare. To bi ti bila priča, servirana. S pouzdanih izbora. A mene je opleo Gavrić za 3000 preko Bosanaca. I šta pojebuk moj grca, ništa, ja odo kod Mande gore, zabolem ovo, ne mora tu da palim kola, da se nerviram, da se preslačim, kupam, što bih rekao. Ali to nije normalno. Znači ti ne možeš da, tebi je ubistvo neotkriveno, druže moj. Pa kako, čemu onda ovo kamere, čemu ovo? Če kome ću to plaćam ja kamere? A ne da ti je nosiš pištolj. Ja nemam pištolj, ne mogu da ga nosim. Ali ti se nekad obratio Legija? Nikad. Pošto mnogi govore da je on bio osvetnik, u stvari, Arkana i tog oca, da je... Kako mi se obratio? Pa mislim, kad se to desilo, da je rekao, sine, ja ću da sada to regulišem i ostalo. Ja sam nekad 2-3 puta video u kabareu i u bombu i poljubimo se i to je to, ništa, kaki, ništa. Nikad mi nije rekao, to niko mi nije, jedan mi je da on nije rekao. Niko. Niko. Ali čuo si te priče, da je on krenuo da osveti Jarka Nekonovaca. Pa čuo sam, sve smo čuli priče Milan Novaković, vidio sam. Da. Priče je u Lemekonima. Da. Da je on prekinuo kolega, rekao mu sad ću ti ovo. Sine ovo, kao mi je svetimo komadanta. Ja ne kažem da nisu svetili. Ali ti se javio neko da kaže, evo ja ću da osvetim tvog oca, ja ću da nađem ko je...
Nikad. Tvoj otac nam je pomogao, evo nikad mi ćemo... Nikad. Ili da te pitaju na koga sumnjaš, mi ćemo to onda da rešimo. Samo kaži ko je. Nikad. Njima ko da je drago. Što nema Arkana, Mande, Bombone, Slavka. I tih. Mije Gavrana i tih. Sve pobili ljude, brate. I ove što sad nešto mogu da prodišu, da ti nešto pomognu i da žive sa porodicama i njima dižu optužnice i njih napadaju i njih hoću da sravne sa zemlje. I šta da radiš, da ja kukam? Pa ja ne kukam. Ja pričam i konstatujem da je to tako. Ja samo kažem. Ja ne kukam. Ja ne kukam. Ja samo kažem da je niko nije razotkrio ni Bađu, ni Bombonu, ni Slavka, ni Peru, ni nikoga. Ni Jusu, nikoga nije razotkrio. Nisu završili to što... Ne znam ko to priča, što mi smo završili. Što, ko je? Pa ko je ubica? Da li osuđen? Znači država. Da, eto to za Jusu kad si pomenuo, pomenuo si na početku ovog razgovora i Acu Bulića da ti je pomogao. Pomogao mi. Pomogao mi. I to su ljudi, kao i ti, vi nosite to breme kod mnogih, ljudi su stereotipni ovde i vole da etiketiraju. I sterilni. I da ti kaže, jao nemoj s njim, da znaš ti ko je njegov otac. Naprimer, kaže, njegov oca su ubili, mora da je bio... Da, a što pa, Ata, dečko, šta, kome, Ata isto pomogao mnogima i dečko se bori kroz taj fudbal, mnogo dao fudbalu i šta? Što je Ata Bulić kriv što mu Jusa tata, nije on birao tata, a šta je to Jusa to radio toliko lošo isto? Ima zaposlene, ima ovo, ima ono. Nije bio krvnik dželat ko ovi, danas. Koji kao neki mangupi, kao neki novokomponovani, neki šmekeri, kao. Nemaju pucanje gume kod Novog Sada, to mi im je delo. Istraumirani, ne idu nigde, ništa. Ovi naši išli kad su hteli po mraku bre šeteli, jer kad se šetao pred Mihajlovom sam. Znaš kad će to urede ovi danas? Ode sam se 15, šetao. Sam se šetao, da sam. Dođe u Hotel Jugoslaviju už sam. Slavko Mijuć sam svuda išao. Bombona sam svuda išao. I šta? Znači nisu se bojali smrti. Bilo mi je ispod časti da vode obezbeđenja, kao plaši, čega se plaši? Luštera tih, sleđa što su napali. Iz mraka, s kalašnikovim u maglu, na Slavka Mijevića, 50 metara. Ova si šmeker, nema. Što ga nisi prebio, što ga nisi izmaltretirao, što ga nisi zvao telefonom pa ga mu naredio. Je li to stvarno bio najjači lik koga si... Pa ne, ja znam mi na rukama. Pa jeste, šta je znao. Da je znao... Ma šta, ovaj to je brešeno. Šta ne možemo piđa niko, brešte. Čovjek pošten bio, bre, pomagao ljude, bre, davo stanove, davo kredite, davo ono, čovjek. Isto dobro, tvor humanitarac bio, dečko, brešte. I on je vodio obezbeđenje. Treba da vodi 12 ljudi. 12 ljudi je treba da vodi. Pa da vidim kako će da mi pričaš. Pa mora pogine i vamo troje. Pa ćeš... Evo, ušli su Inter, pa je izašao jedan ranje. Razumeš? Gde u stvari nije ni bilo obezbeđenja. Gde nije bilo nikog. Trojici. Pi ovi sedeli jeli kolač. Da. Ovi bi morao kolač u ruci, komadan. Kolač u ruci držao. Ono, i dobio metak. Ispomu pišti, Manda gleda. Ko ti tu da je sediš, Manda gleda kako ovog... Da skače, bre, na njega, da mu uzme to. Manda je takav bio, bre, kako vam Mirka Basana sve njih. Čim vidi u toku skaču, sad će, ne može tu nametnati, jebi ga, pokušao da se spasi. Bolje nego sedim na čista meta. I on kako je skočio, ovaj ga pogodi u slepočnicu, bum. I onda u grudi zakuca ga, ovaj već ispomu, ovog... Jedan metak u stomak, on stavi onaj, bili oni jastučići, stavi jastuk, daj mi čašu vode, ovo, ono i... Počne da pali, rani ga Zvonko i to to. Onda nije pucao na Mandu i na Garića, on bi možda mogao da izađe, dobio bi na vremenu. Zumeš, dobio bi na vremenu još tih 5 sekundi.
I ovaj ne bi mogao da ga pogodi. I onda sad pričaju advokati, sad kao, naš, nemoj se raspituješ, nemoj ovo, nemoj ono, kao, naš. Ja svaki 15. dajem čitav. Dajem čitav. Žena mi da dam čitav. Što ga nije ne poznala. Pa gde su ti što si im manda dao pare, gde su? A? Ima ih. Debelo na funkciju. Da im je pomogao, da ne mora samo pare, brate, nisu tu samo pare. Opet ti se vraćam, nije tu para. Da te pozovu pa jednostavno. Pa gde ti je tu, bre, ovo, bre, Dagarje, kada je manda njih grli u važnim trenucima i da je tu bila pravosuđa i da je tu bilo skidanje robije, da je tu bilo u firmu uguravanje žena, svih, ovo, ono, da se stabilizuju kao porodica, na funkciju fudbalsku. Da je bilo to druženje da mu danas značaju da on dobije funkciju. Ja pričam za mandu. Gde su oni sada da kažu, Aco, dođi? Šta je? Hoćeš da ne radiš, da imaš pare? Ne može. Evo ti radi posao. A što je ovaj Ivan, dečko, rekao što je vlasnik ovo? Dođi ovde sa mnom si radi, koliko imam ja, imaš i ti, ali moraš da radiš. Mora da vodiš i ude, registruju kola. Je li tako? Rad je stvorio čoveka. Ali čekaj, mora da se ima neka olakšica. Pa ne tražim ja u te ušću da mi daju, da izdajem monument u lokal. Da Vučić zove sada ovoga iz ušću, da ja uzmem u monumentu da dobijem 13.000 meša. Niti sam ja zvao da mene neko stavi neki upravni odbor, da mene niko nije zvao. Ja sam davao glasove, dajem glas. Znači, nikad me niko nije zvao, znači bilo šta. Ja ne mogu da završim ništa. Pa ja sam život bio u fudbalu, bre. Meni Bata Bulatović rekao, dok sam živ, bit ćeš ovde sa mnom. Posle Zoran Damljanović, posle Laković. Pa kako ja funkciju te imam u fudbalu? Nikako. Ali tako da nemam nikako. Pa bio sam reprezentativac. I znam fudbal. Da sam bio fudbaler, dobar, kakve to veze ima. Pa šta ovi što sad su u fudbalu, nikad nisu šutnuli loptu. Pa imaju fudbalere po 50 miliona. Niko me nije zvao, kaže, e, Aco, dođi u Savski Venac, ili dođi na Novi Beograd, ili dođi na Vidikovac, eto, vodi tu, ne znam ja ni kako se to zove, to kad za stranku nešto reče. Nije me zvao. Meni i zadruga ne smije da pozove. Zvao me Peconi, i nudio mi ono. Ne, oni ne smije da pozove. Zvao te Peconi, nudio ti da uđeš u parove? Nudio mi dobru cifru, stvarno dobru. Mesečno, nedeljno da mi isplaćuju i da mogu da pušim i mogu da tamo telefoniram, kao kući da sam, stvarno mi dao, niko takve uslove nikad ne. Odbio sam. Odbio sam. Šta da radim? Ne mogu, brate, s njima tamo, neko opsuje ovoga, onoga, da ja, znaš. Znaš. Pa dovoljno je što oni sad tamo imaju takvu slobodu, oni su iznad zakona, oni mogu da se tamo udaraju. Pa, ti sad na ulici nekom čvrgu da lupiš, dobit ćeš, ne znam, 3 meseca ili pa nešto. Pa ti sad šamar nekom udari, oni ako se nakome na tebe godinu dana, dobiješ izvezanje. A da. Za šamar. A tamo ovaj, mi vidimo da oni ne samo što vređaju, psuju, ne znam, i žive mrtve jedni drugima, i razbije, ne znam, razbije mu flašu o glavu, i uzme, ne znam, razbijaju se, tuku se, znači, ono, ne znaš da li je silovanje ili je dobrovoljno što rade jedni drugima, i ništa, tu niko ne odgovara. Ništa. I sad ti da uđeš tu i da to treba da trpiš. Da ja uđem, sad da mi priča za mandu, on nešto, ti si ovo, ti si ono, i šta ja moram da ga masakriram tamo i da mi onda uzme Mitrović od celo taj honorar da mi pojede. Nisi ti taj čovjek više kad izađeš iz zadruge. Nemaš tu reputaciju. Ili ti kaže, slušaj, ako ne staviš, ne znam, gaće na glavu i tako hodaš, skidam ti, lupam 1000 evra. Da. I ti posle... To ti je nedeljni zadatak, da nosiš gaće na nedelju dana. Da, roze. Da. I da nosim tanki. E pa ne mogu. Pa bit ću gladan. Ali neću to da radim.
Neću da mi se ovaj okreće u grobu. Da izađe iz groba, jebate. Šta radim? Kraj ispostavi, stvarno su živi, folirali se, pa ja. Pobio nas prvo, jebate. Kažu, šalili se, vi klošari, vi gori od ovih, jebate, dželata. Pod mu pometak u koleno. Pa ćemo dalje da imamo što ćemo radimo sa vama. Neki novi ljudi su se pojavili, ima i starih i novih, su se pojavili, biznismeni, lažni, nepostojeći, koji na hemijsku, kroz hemijsku, potpisuje menice, potpisuje serije, potpisuje ovo, pare, mečke, čuke, rasturaju brakove. I misle da su opasni, misle da su šmekeri, da kao ima Murio. Kao ima Murio, kao te masakriram tu, znači, ispred 29. Ja odem u Milić. Znači, ja ga dovedem ispred 29. Umackam ga. I odem, kažem, dobar dan, ja sam Aca Aleksandar Mandić, 12.12.982, Alka Manda, Mandinjo, stavite me lepo sad u ćeliju. Ali u HD-a. Šta ću ja da i drugde, ja sam u HD-u. I onda opet izađem i opet ga masakriram, tog debela. I što ćemo raditi? Pa nemoj da radiš to ako nisi za to. Nemoj da laješ ako ne možeš da uvediš. To je kontraproduktivno. Nemoj da radiš to, bre. Pa vi ste scenaristi, vi ste, bre, menadžeri, ne možete baviti, bre, niste vi kriminalci, bre. Kriminalci imaju 10 godina robije, ima ovo, ima ono, ima muku, ima pogubitak familije, to je kriminal, bre. Dakle, se džabe kriminal. Ovde su pevači postali mafijaši. Što šmrčuje, evo. I što zna ovo Pero i Miku tamo. I kao mangupe, opasno nešto. Ne može dva sleka da uradi. Nemoj, brate, znači, nemoj da mešamo babe i žabe. I opuštaju se ljudi maksimalno. A ne sme da dođe. Evo ja kažem svakom, evo dođite ovde, kome god sam dužan, bilo šta, dođi. I dođi, i taj što mu nisam dužan, koji ima nešto pti mene, dođe, evo rešit ćemo sve ovde ispred ovog. Ili Šeker, ili bilo gde ja sedim, znači, najubi, ja se volim, auto mi upadio. Dođi da rešimo to sve. Pa on kaže, kamera je ovo. Pa to, pa šta kamera što je za mene i za tebe. Nemam ja, neće mene da ne snima, a tebe da snima. Se slažeš? Ja razumijem šta znači to. To govoriš nešto s nekim, uzmeš pare, napišeš knjigu, dogovoriš, potpišeš ugovor, on kaže, ne dugam ti ništa. Ček, kako to sad? Ja opet treba na kamatu da odam da uzimam, da je preživio. Pa nema te ljudi, mislim, nema se da varavamo, mislim. Stvarno ne ide, nije lepo, znači. Posebno ne na mene. Koji sam iskrvario, podelio, dao manda humanista. I manda od ovog gore šalje odmah i odmah bude ono. Manda, ne ja. Ja znam se gde sam, uzmeš, uradiš ovaj server, gde ti je telefon bio, sedim ovde s tobom, radim emisiju. Al' tako? Kako ja mogu da... Ili da nađu na telefonu da sam nekom poslao poruku i idi u radi. Pa da imaju dokaz. Ne može da imaju dokaz, nikako. Nepostojeći dokaz. Stavio tebe u zatvor, sad i mene i bez dokaza. I toga ima. I to su ljudi išli i robili po par godina za ništa. Pa je, on je uradio to i to, ja vidjet ću... Da, dovoljno, samo video sam ga i to je... Kao šator. To ako hoće, baš. Vidite da napadaju sve živo. Svako ko je malo nešto krenuo da se nešto da proživljava iz neke dubioze, on je, brate, napadnut. Tako? Obično kad vidiš da napadaju nekog ovo ono baš puno, ne govorim ti farmu i ove te reality, nego ovako u životu. Čim vidiš da ga malo ovo ono više, dobro nešto radiš. Neko hoće da se okoristio. Pa je, nešto mu ne odgovara. Ne odgovaraš mu da rasteš, da ovo, da ono, da. Ne odgovaraš mu što znaš. Ja mnogo imam tu, nažalost, imam tu nesreće što ja mnogi te biznismene znam svaki njihov početak. Dole ga stavi ispod stola i sedi po 2-3 sata. I onda kaže, ili čeka ispred kancelarije 2 sata. A to je za njih bilo super, super, super dobro
kakvi su to ljudi bili. Pa šta je sramota bilo čovjeka ti duđeš kod Arkana zastav? Sramota je sad nekog menadžera Tranju, sad on kao uznajmio ovo na prostor, na foru, na državu, na levo, na desno i sad on kao nešto, kao meni ostavlja utisak. Spašavam tu knjigu, spašavam bremuku. Stavi mene na miru. Kolik, ne vidim te, ne čujem te, ne postojiš za mene. E, zato što ja znam njihov početak, oni žele da vide moj kraj. Nije lagodno vidjeti naš, sad on dođe s obezbeđenje, ovo, ono, ja ga... E, zato oni ne vole da sam ja u videokrugu njihovom, da sam ja s njim. Znaš. I sad, kako stoji sad ova priča vezana za film? Odnosno nikako. Imao sam dogovor s čovjekom, nema više toga, neće, odustao. Odustao je čovjek od serije naprsno i traži pare da mu se vrata, ali dobro, nema veze. Neki živi, zdravi, on je njegova familija i zaboravljeno sve i tako. Ovo, ja ću da se snađem kao i uvek i da isplivam i da želim ljudima dobro i da pokušam da izdignem iznad svega toga i da snimim sad dokumentarac o sebi i to je to. A, ova nova ekipa koja je bila, koja je pre godinu dana otprilike uhvaćena, govori se da su mleli ljude i ostalo, kako ti komentariše sve to? No comment. Toga nije bilo od 90-ih. No comment. Veruj mi, to je svaki komentar boli glava. Uopšte ne volim da gledam ni da čitam i teško mi pada i da kad nametnu to ti u novinama pa da prelistuš. Ne mogu to da stvarim, ne mogu, majke mi moj. Jer sam gledao, brate, za ozbiljne prevare su prevarili Mandu, ne znam, da u Luku Mišu tamo da 700.000, brate, u to vreme da je ono čovjek malte ne samo šamar dobio i kao vidjet ćeš ti ako ne vratiš. Znaš? I nikad nije ni vratio. Ono ga u Nemačkoj. Znači, na verbalnom se završilo ono, ko u saobraću. A šta smo mogli da mu radimo? Ne da ga melju, nego... Tako da... Da, drugačije su vremena. Drugačije. Jel bih hteo nešto da poručiš ljudima? Pa eto, hteo bih da poručim da se bave sobom, da vide da prave što više dece, da usvajaju decu ako ne može da naprave. Nije to ništa loše ni usvojiti dete. Neko ne može da ima, brate. Neko pokušava i uzima na kamatu i diže kredite da se veštačku oplodnju. Znam mnogo ljudi, verujem i za to. Sve više, nažalost. Sve više. Da. Natalitet da se... Nema. Da gledaju svoj stanje, da gledaju svoje dvorište. Da ne iscrpljuju energiju na Acu Mandića, na Peru, Miku, Lazu, koji će ti đavo nam promeniš ništa. Niće ti uđe u frižider, niće ti izađe sve. Kompaktni da budu ljudi da se pomažu, ako može da se pomažu. Ako ne može da se pomažu, ako ne mogu ti pomogu, pa nemoj da mu odmažeš. Ne moraš ti da kažeš da njega nema, Aca Mandić ovakav, onaka, nema ga zaposliš. Zašto bušiš ti sad mene? To je samo loša karma. Jer ja znam da 1000 ljudi tako kad uradi, ono krene mu na loš. Znaš, kad loše, loš. Sedne dva druga, ogovaraju nekog, oni izađu nervozni. Sednu zezaju, se pričaju o sportu, izađu veseli. To je ta energija. Znači, sve što ne bih želao da tebi rade, nemoj radiš drugima. To ko detetu svom kad kaže u vrtiću, e, tatu, radi mi ovo. Šta tata ti kaže? Nemoj da mu radiš ti njemu što ne bi volao ni on tebi. Kao čupa me. Pa voliš ti da te čupa me? Pa ne volim, pravim ti njega. To je to. Evo, još bih teo samo ovo za kraj da te pitam. Svi ovi ljudi, znači i deca ovih ljudi koji su stradali sa tvojim ocem, i ovi ljudi koji su to preživeli, a koji su bili, da kažemo, na strani tvog oca i ostalo, svi imaju neki svoj sad život, sve to ide dalje, to smo rekli na početku ove emisije. Da li misliš da
da bi bio to što jesi da, da se nije desilo? I, i oni da li bi bili da se nije desilo ovo što se desilo? Dakle, da li bi ti bio ovakav? Da li bi, kako bi ti danas, eto, kao, kao čovek ovaj, porodičan... Da, ovo sam Amanda živi, njegovi da, prijatelji. Da. Pa ovo bi, bila, ovo bi bio Dubaj. Dubaj. Kao što sad žudari idu u Dubaj, ovo bi sad žudari dođu u Beograd. Bilo, ja bi bio sretan sa svojim ocem, svi bi bili sretni sa svojim očevima, svi bi ručali sa svojim očevima, porodično s unucima, sa, išli na mora, gledali utakmice, išli na svetsko prvenstvo u Katar. Ne bi bili ostali tužni, večno zamišljeni, večno borba. Opet ti kažem, nemam ni stranku, nemam ni, ni bankovni račun, nemam ni knjižicu onu. Kad me zaboli zub. Znači, ubili ti otcu i još ne bavi se nikakav generalom, ni ti ništa radiš protiv i ti opet nisi nešto, uvek ne, nešto ne valjaš. Eto, da su oni ostali živi, ovo bilo bi preporod, to tako ja mislim možda. Znaš, neko, ne, dok nekome ne, ne smrkne, drugom ne svane. To je to. Hvala ti mnogo, Aleksandre. Hvala tebi, imenjače. Drago mi je da smo se opet videli. Želim ti svako dobro tebi i tvoje familiji, tvojim gledalcima. Dobro vam ide emisija, da napredujete i dalje i to je to. Hvala ti. Evo, pošto su sad i praznici, to. Jeste januar takav, ovaj, kod tebe to pomešano, nažalost. Ovaj, i ja ću ti ipak poželeti tri stvari. Dobro zdravlje, sreću porodici i uspeh u poslu. Hvala ti najlepše, također ti želim to. Hvala. Hvala vam, poštovani gledalci. Gledali ste intervju produkcije Balkan Info, prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.